Nisam uspela ni sa kim da se uklopim iz grupe na fakultetu. Nisu stvarno plaću, ne? Problem sa Marinom je što nikad ne znaš da ste zajebao, ili ne? Ne znam ni ja. Kako ti palo na pamet da pozoveš Janečića? Janičić je meni brat u privatnom životu. Ja više ništa ne razumijem. Onda je Bojković pobedio, ali bi onda on bio spod. A da je davao onakve izjave, ne. Ja sam tad, kad sam izbacila, tad sam bila možda u najgorem periodu svog života. Mnogo mi je zanimljiv odnos koji imaš sa Henjem. Ja ne quiero hablar de Henny Bevo. Imala sam razgovore sa majkom o tome, u smislu da... Nećemo više, obećam. Imala sam jako... Ako budete nastavili da se smijete, ja ću da izađem. Kad skontaju da ne pevam playback, onda mi priđu posle nastupa i kažu, kao stvarno super pevaš. Ne pazi šta pričaš. Stvarno nema smisla to. Ljudi, Voškas deli sportski auto! Svi biznis profili i lični Instagram profili, ako vas interesuje da dobijete organskih 30.000+ pratioca, javite se na voškas.tv Instagram profilu ili na našem mailu koji piše ovde. Delimo ozbiljan auto, do sad niko nije delio ovakav auto, ima 400 konja, ozbiljna mašina, giveaway kreće 1. avgusta, tako da svi biznis profili koji su zainteresovani ili privatni profili koji će da nabiju prave pratioce, javite se što pre, ostalo još malo mesta na listi i krećemo giveaway uskoro. I samo da vas podsjetim, ako vas zanimaju detalji, javite se na voškas.tv profilu. Nemoj da si neozbiljan, druže, ako hoćeš da dobiješ pratioce. Da, što znači su moje sestri danas, Buraz? Kad? A ne stvarno kad, ne, nije ono kad sam pitao i to, nego stvarno kad. U kom delu dana. Meni zajebao se. Ne trolujem keve mi, brate, pitam te kad, kad se desilo? Ovo, ja sam vizualan tip, volim da zamislim scenu. Brate, bilo je 5:40. Dobro. I šta je fora? Moja sestra naučila neki paket, kao lupam Zaro, nešto random, da je stigla na adresu. I stiže joj post Srbija, pošta, šta god. Slušaj, pošta Srbija je stigla, 2-3 poruke u različito vreme da je 3 pošiljke nisu stigle. I ona je bila u fazonu, kako nisu stigle, piše pogrešna adresa, da provere na sajtu opet. I ona se uloguje i sve, ceo gas na sajtu, sajt pošte, sve u fullu. I on je mora da potvrdi, pošto nije došao po uzeću, mora da plati ili da ode to pošte ili da je opet donesu, ali da plati na karticu odmah sad, ako se ne pojavi, razumeš, da je skinu s računa. I ona ubaci karticu i skinu je 500 eura. A to se desilo mom čaletu, brate, i Kevi. To je skemčina. I uđeš, sajt pošte full, ja ulazim, ne verujem, i samo jedna sitnica, to se nije zagledala. Link je pošta rs, tačka nešto, tačka, ne, rado. Neko napravio repliku sajta. Samo nije kupio drugi domen, brate. Samo je domen. Nije samo poenta do linka, poenta do celog sajta. Nijedno dugme na sajtu ne radi, osim promeni adresu. To se desilo A mom samo su čaletu. ti stavili promeni adresu. Jer ti kao adresa fake. Imaš sliku celog sajta, to je samo slika. Da. Ideš na kontakt, na meni, ništa ne radi. Pera kao, brate, uzeli mi 5 glava kao. Moj Kevi čaletu skinuli fazon oko 300 eura, brate. O, bata uzao lovu, naš koju. S tebi desilo tako nešto? Ne, Te neko skemao? ja nemam para na kartici. Ja nemam karticu. Ja nemam kartici. Ti si šrke lik. Ne, stvarno što ne verujem, trenutno nemam karticu, rekao Dvopija. Ne, ja nikad nemam para na kartici, zapravo. Što? Ne znam. A gde Brže ide ako su na kartici, ležu pare od nastupa? A ne, realno, ti radiš većinu nastupa za free, zato što, brate, si dobra osoba. Da. Ja bi tako isto radio. Kad radim nastup, uglavnom ne radim. Ma ja bih nabao sve. Šalim se, krenuli su nastup. Ljudi, krenuli smo. Zapravo smo krenuli još pre pola sata, samo... Lagano. Sad imamo sve tajne tvoje. Ljudi, dobrodošli u novu epizodu Voškesta, broj 1 podcasta na Balkanu. Trenutno naš kamerman i dalje ne radi svoj posao. Može kamera na mene, Dario? Iskreno ne znam što je... Tako je, brate moj, desi Darkane. Ko ne klikne subscribe, da možemo skupimo pare da platimo Darija zapravo neke pare da bi radio dobro posao. Nećete imati kvalitetan sadržaj. Ali do tad,
subscribe-ujte, molim vas, jer koliko beše? Ne, znači prvo da razumete za to, inače subscribe dugme, ako ne znate šta znači subscribe, ako ste mlađi nego generacija koja je govorila zapravo subscribe, to znači tamo da piše pretplati se ili pretplati me ili zaprati. Tako da klikni to zaprati. Kako to rekao? Tako da klikni to zaprati, ali ako ti piše subscribe ili bilo šta da piše generalno na tom dugmetu, Hoće samo klikni sve na ekranu. ja bih izvršio da sam na tvom mestu porodično nasilje nad tim dugmetom. Znači, bukvalno bih ga izudarao iz sve snage da bi ostalo zauvek da ostaneš da pratiš Voška. Zašto? Jer 69% vas ne prati ovu emisiju koja je legendarna. A danas sa nama je Marina Mahrina. Let's go! Okej, jej. Ne, Cvetković, je li tako? Cvetković. Marina Cvetković, okej. Ćao Marina, kako? Smo krenuli? Nismo. Stvarno? Ja sam mislim da se vi zezate kao da smo krenuli. Nismo? Ne, Jesmo. ovo je bila samo ovako kao ovo je vokalno proba. zagrevanje. Zato što mi isto, brate, se zagrevamo naše vokale pred pričanje, jer 3 sata da pričaš aktivno je baš teško. Dobro, ovo je moja kamera. To je naša kamera, ali to je tvoj ugao. Okej. Sve su tvoje, draga. Okej, što bi ti rekao? Okej! Ljudi, sad ću jednu stvar da vam kažem. Njih dvoje u tandemu su najnaporniji kombo ikad u univerzumu. Znači, mi kad smo išli na Ibicu, to ne prestaje. Ovo plače od smeha bukvalno, a ovaj ne prestaje da priča. I samo se smeje i plače, smeje i plače, smeje i plače. Šta priča, to nećemo pričati. Sadržaj. Ne, to nećemo sada pričamo, te sadržaj tih fora i pošalica, ali realno uvek postoji taj jedan prijatelj koji ume da te nasmeje čak više od nekih poznanika i partnera. Ali taj jedan prijatelj, on baca super fore i kulije. Jesam ja za tebe taj prijatelj. Ti si meni super prijatelj. I ti meni. Koliko ste neprijatni danas, nešto. Ljudi, molim te ovako da ti blaming. Okej. Ne, verovatno ste. lepo Popi, si- aj uleti. lepo si Popi, se slušaj obukla. heavy metal, nima dobro. Lepo si se obukla. Hvala. Ja sam se poklopila sa vama. Jesi. Ti uvijek dobro izgledaš. Hvala, također. Ono, redka gošća koja zapravo ne obuče nešto crno, brate. Da, jebate, zapravo da. Stvarno? Da si u buku crno uvek sve. A ja uvek oblačim crno, a Ne, samo su danas WC samo nisam to. obukla crno. Baš mi je drago. Eto. Šta ima? Brate, svašta. Pravo ti kažem, snimamo sad, trudimo se da ispratimo ovaj tempo, imamo jednom nedeljnu emisiju, već... Koja je emisija, 93? Ovo je 93. Ali ne znam kad će ovo izaći. Ovo je 94. zapravo, verovatno. Da, ovo, Izlazi sad. Ne, sad u nedelju. sledeće nedelje. Sledeće nedelje. A sledeće Ipak nedelje? sledeće nedelje, da. Aha, Da. okej. Ali ti to okej? Pa nije. Ili da prekinemo snimanje? Nije mi okej, hoću ove nedelje da izaći. Kako je opasno. Ali ima ozbiljno jednu crtu, zato što nikad... Problem sa Marinom je što nikad ne znaš da li se zajebao ili ne. Nikad. A, ne znam ni ja, kad se pogledam u gledalo. Ne, Se pogledamo, gledamo, iskreno sam a pitan. nešto obrvamo u očima je nešto. Jesi imala nekad nekog momka koji zapravo ne kapira taj tvoj humor i onda ne zna više na čemu je sa tom? Imala sam. I kao šta, Ali kako... to je uticalo na strast. Ne razumijem. Kako na strast? Kao bolje ili na lošije? Strast je bila bolja. Kao ako ti je dečko... Kao, nemoj. Zapravo, da li je on manje inteligentan ako ne razume humor? Taj koji ti proizvodiš. Zato što ja mislim da trebaš da budeš jako inteligentan. A brate, nije, možda je to neka posebna vrsta inteligencije koju... Ne mogu da kažem da je osoba neinteligentna ako ne razume to, taj humor. Ja sam to od tate nasledila. Ne znam, Inteligenciju ili humor? inteligenciju. Ali dobro je, humor ne može da ima neko ko nije inteligentan. To je tačno. Jel' tako? Ko je ovdje sad inteligentan? Humor ili neko? Ti. Ja. Ali ne, sad ozbiljno. Zato me uvek zasmeš lepo. Ja ne mogu, ja dođem do nekog limita u jednom momentu gde zapravo kažem ja ne mogu više ovo, ali onda, brate, nekako pogledam mi lice, brate, i budem u fazonu, imam još. Ne, onda ona u momentu tad stane, smiri se i kaže ne, stvarno je dosta više i baci opet istu foru kod malo pre i da krene sve iz početka. Dešavalo se i da se posvađam sa ljudima, jer pomisle da sam ozbiljna i onda ja idem do tih granica. A zato što ne znaš na čemu si, brate. I ja mislim da tu ljudi na kameri zapravo i ne kapiraju i dosta, jer kad vidim, na primjer, komentare tamo gde si pričala turski, brate, očigledno je da troluješ, mislim, da se sprdaš. Pa nisam se sprdala. Eto, razumite o čemu vam pričam. I sad neko ko je bukvalno u fazonu, a ona je rekla, pa nisam se sprdala, bude u fazonu, a čekaj, ti stvarno, i onda upadne u tu zamku, tako da kažem. Da vidiš šta radi, to što radi. I on, ljudi samo bukvalno budu u fazonu, ova devojka kao nije normalna, zapravo je super. Da, dosta ljudi misli da sam ja luda. Kao kako sam luda. A ne, stvarno dosta ljudi misli Kao baš luda. kao da mi fali neka daska.
Što? Što ti kažu, luda si zbog... Pa ne, nego kao imaš taj pogled. A ljudi... Serijskog ubice, brate. Ne, nije serijskog ubice. Nije, ljudi ne kapiraju zapravo. Ne, ima pogled kao da gleda kroz tebe. Kao da je ne zanima. Ne, nego, znaš, ono kao udobi se u priču, znaš, ono onako kao rašire se malo i kao da... Da, znam, tako znaš, ono zone out, brate, ono. Nekad se... Ali to mi se stvarno dešava, imam problem sa pažnjom, znaš, i nekad sam u stanju da te gledam vrlo ozbiljno, da klimam glavom. A treba mi kao da rešimo nešto sa tim pažnjom, brate, ako imaš problem s njim, ili kao da zovemo Janičića, pošto će on da ga nabode, jel da? Nabašće ga on. Okej. Slušaj, jednom je jedan drug skontao to da ja njega ništa ne slušam. Eto, recimo, on je bio pametan. Jer on je meni pričao nešto... On je skontao, brate. Jer on je mene... Znači, ja njega gledam ovako i ovako radim. I pravim se kao da me jako zanima šta on priča. A on je meni pričao kako gaji dinosaurusa kod kuće sa tatom, ono, od malih nogu. I ja ga gledam i ovako. Kako gaji dinosaurus? Pa on je meni to pričao jer je skontao da ga ne slušam, razumeš? I ti nisi skontala da on priča... I da proveri da li je u pravu da ga ja nisam slušala, razumeš? I nisi ga slušala. I to je uradio pred svim ljudima u jednom autobusu na apsolventskoj ekskurziji. A to je bilo na apsolventskoj ekskurziji. Ti zapravo si imala kao godine u tom momentu. Mislim, kao nisi bila mala. Da, i ja sam govorila da, kao super. A kako? I onda kao, još ga i nešto pitam na to, znaš. I onda... Kaže, ja gangijom I neki ljudi su mislili kao da se šalim, a neki su mislili kao, neki su shvatili da ne slušam ništa. I onda sam od tada, pošto je to bilo jako je ružno kad ne slušaš sagovornika, i onda sam rekla, sad ću da se popravim i stvarno ulažem sve napore. Da još bolje glumim da slušam. To je taj važno. Da još bolje glumim da slušam. Dobar plan je. Ali meni ne smeta, dobro, to za slušanje se slažem sa njim. Ali me sad slušaš ili? Ne mogu mi istripovala, ne znam šta da sad noć bacila na neki... Ja sam upala u ozbiljan trip sad. Ne, meni taj tvoj humor zapravo jako, kako da kažem, imponuje, prija mi, brate. Ja smuvajte se više, Buras. Šta je ovo, Buras? Da, bravo. Ne mogu da nađem nekoga ko zapravo bi išao toliko daleko. Neko bi stao samo kao, dobro, aj bacali smo 4 fore i kao to je to. A ti ideš... Ali ja pogotovo volim da idem daleko kad vidim da se ljudi na to, da reaguju na to kako ne treba. A ne mogu sad da bacim palo fora, jer su se dogovorili. Ali imao sam neku foru za neku detelinu. To nije toliko vezano. Brate, baci, i seći ćemo, bacajte foru, pustite se. I ona mi kaže, brate, ali ja sam 3 dana posle, što je najgore, kad smo se vidjeli, naša si detelinu. Si stvarno naša detelinu? Kao sa 4 lista. Da. Naša mi je sestra, ali kao da sam ja naša, rekla je pogledaj, ja sam pogledala, ona je pogledala jednu. Naša je 2 detaljine i jednu je prepustila meni. To je baš onako... 2 sa 4 liste naša? Da. Kako njusa. I to je bila jedna pored druge. Tako da kao da sam ja našla, to mi je rođena sestra. Pa da. Pozdrav za Zoku. Jer te 2 detaljine su zapravo sestre. Pa moguće. Kao Voja i ja. Moguće. Na primjer. Ja sam pustio bradu da mi niko ne bi više pisao Panković, Vajva i sestra, ali nažalost od tog komentara neću izbeći nikad. Kao ni od komentaru Panković Smara, pušite mi svi kurac, svi. A što pričaju da ti pričaš kao previše? Ti si jedva 2 reči progovorio od kako smo krenuli intervju. To možda u ovoj epizodi, jel plašim te se, imaš pogled taj. A imate neku hemiju ovde, pa nemam neku potrebu mnogo da pričam. Nemamo hemiju jer mi ne koristimo to. Jedino domestos ili tako nešto. Ali nisi rekao za detelinu. Da, pa rekao sam, pa naša si detelinu. Ali nisi rekao šta je bila priča za detelinu. A šta, smijem da ispričam? Ne, ti si mene pitao, jesi našla neka detelinu sa 4 lista? A tako bilo? Se sećaš? Ne sjećam se cijele priče. I ja sam ti samo rekla, šta sam ti rekla? A zato nisam ispričao, zato što znam. Ne, rekla sam... Nema veza i seći ćemo, brate, pričaj sve, šta ti je, što ti imaš zadršku? Pa ne, nego ona neće. Ne, rekla sam, nisam je ni tražila. To je bila priča zapravo. Nisam je ni tražila. A onda sam ja ukucao na Google i pokazao ti da se detelina implementira dosta. Tako je. Ali možemo da krenemo dalje. Radim emisiju s njom stvarno, brate. To ti pričao. Ripa nije normalna, stvarno. A brate, vidi, idu i suze. Ljudi, ja sam toliko zbunjen, ja vam se kunem. Mi smo radili, brate, skoro 100 emisija, ja sam totalno zbunjen. Ne, aj sad ozbiljno, ajmo ovako. Izbacuješ novu traku. Izbacila sam. Da plačiš u redu. Izbacila, na vodi ga si izbacila? Danas. A nisam vidio, to je danas izašlo? Da. Dobro, okej, izvini, molim te, pošto sam ceo dan smo ono... Nema veze. Nemoj da se vadiš što nisi ispratio gost. Ne, nisam znao datum, stvarno, nisam znao, ali nema veze, vidio sam teaser, to sam teo da kažem. Da, to je izašlo i danas je izašla i taj Gde su dobri momci.
Te dve. A mene A to je zanima ono kako sa je... Ibice što si snimala. Jeste, onaj vlog spot što sam radila sa mnom. Jesi izbacila to? Jesam danas. Oba? Da, Oba si je... Dve pesme jednom danu si izbacila. 2 pesme. Ko si ti car, Boris. Meni je to stvarno muški. A mene zanima jedna Dobre, stvar. koja? Kako ti palo na pamet da pozoveš Janičića za TikTok taj? Pa I zato, da li si svesno koliko je viralno otišao? zato što se zove na Bodiga. Pa kao koga da nazovem drugom? I kao... Janičić je baš dobar u tome. Da glumi u spotovima. Ne, nego predobar je u svojoj struci i kao... I baš mi nabada je- jako. Da. Ali, baš brate, mi je- zašto je onako čudan? Ali neki su ljudi pisali da ste vi zajedno. Ne mogu je čudan TikTok. Pa pisali Zato su što ljudi jeste namerno svašta to o radili. meni. Ste namerno A to šta? radili. Pa ta neka dinamika je baš čudna. Kao da si ti upalila kameru i samo kao, ma koga jebe, ajde, jeste se dogovorili kako treba da izgleda taj TikTok ili si ti samo stavila telefon i kao, A ne, ma, nek nego ide. sam ja sam rekla, ajde, bacimo jedan TikTok i on je rekao, ma neću. Ja sam rekla, ajde, jedan. I on kao, pa dobro, ajde, šta treba da radim? Ja rekao, ništa, samo stani. I on je samo stao, bukvalno. Pa zato te pitam. A što čovjek samo ovako bleje, kao, to je to, Da, on razumiješ? nije ni želeo da snimi taj TikTok, zato što on nije u tim vodama i prosto dečko neće tu da se eksponira i meni je to potpuno okej. I ovim putem hoću mu se zahvalim što je uopšte pristao da bude deo projekta, zato što stvarno brutalno izgleda u spotu i ceo projekat je bolji zbog njega. Tako da, mnogo mi je drago da je deo toga. Ali zanimljiva je priča za pesmu, zato što ti zapravo u pesmi govoriš svom kao bratu, on ti je kao brata, tako, on ti glumi mi kao je brat, brata, kao. da nabode nekog tvog dečka koji tebe vara, ili tako? Tako je. Ili šta god da radi. Koji gleda u drugi. Koji gleda u drugi. Da. Ali ti Vara, gleda u drugi, ali ti, jednako ali vara, ti dalje dobro. voliš tog momka, tog šta god, Dobro. fiktivnog, i kažeš, ali nemoj Kažem mu kao da ga nemoj ubiješ. da ga ubiješ zato što ga volim. Voliš. Ali kao malo ga samo ali nabodi. ako ga vidiš da je pio, udri, ne treba mi takav, ali neko ostane lep kao što je bio, nemoj da preteraš za sad. To bukvalno Za sad. znači, To bukvalno znači... Šta to znači? Kao kako prebi ga, god ali nemoj jako. To Prebi znači... ga, ali nemoj da mu oduzmeš tu lepotu jer volim ga baš tako lepog, razumeš? Ali Ali loš. kazni ga za to ali što gleda dovela sam druge. profesionalnog MMA borca koji userava ljude da mi glumi lika koji treba da se suzdrži kad Ali bije. ne glumi, on mi je brat. Pa da, ali kao on treba da ga bije. Jel' tako? I sad ti dovodiš profesionalca da vodi računa da li ga bije, a treba da ga usere. Zamisli, brate, kao... Janičić je meni brat. Pa da, a i on treba da prebije U tog lika. privatnom životu. Ja više ništa ne razumijem. Ali... Ja sam Zato toliko... ne, ljudi su Vapi ulazi, pisali- mamo, treba mi tvoja pomoć. Ljudi su pisali kao, jel ti brat, jel ti brat? Mogu ličiti što Ne, neće. nije mi brat, ali ličimo, da. Ličite stvarno. A Jako čekaj, mi je konfuzan ovaj On ti je brat. podcast. On je brat. Vapi, On molim je- te uđi. Uđi s pivom, slobodno. Da, šta je fora? Zanimljiva je tema pesme, Uđi zato što slobodno. to je realno. Realno je da ti ako prevariš, brate, lupam, ja da imam sestru, ja bih sigurno išao da, mislim, dobro, možda ne bih ništa uradio, možda ga ne bi nabao, možda je lik jači od mene, ali bih, poginuo za svoju sestru ako on Ali je bi veran njoj reagovao. ili ako je Da. on nju Ja govorim, povredio. zamisli da mi sestra kaže, nemoj, lepije. Pa vidi, puta 5 bi moralo da ide. A stvarno moraš... Šta da kao, brani me, otkini ga, ali baš je sladak, nekako volim ga, nemoj mnogo jako. Nemoj Da, previše. stvarno- Druže, što je onda, što ti nisi A normalno. ti bi inače mnogo jako udarao njega, a? Pa ne bi, ali bi pozvao Janičića da mi pomogne možda, na primjer. Ne, ali realno mora šminka, razumeš? Ako vara moju sestru, brate, malo šminkanje. Pa dobro, Makeover, malo. brate. Ja mogu da mu uradim loš fade i da mu se ljudi smeju na ulici. Dobro, To ja mogu da sve uradim. prođe za 3 dana. Dobro večer. Pa i fade, jer kosta Dobro poraste. večer. Dobro. Pridružio se vajbu. Donesi ti još 2 flaše viski, ovo će da potraje. A tebi ne smeta da snimamo tako možda 3 sata emisiju ili tako nešto? Ne smeta mi. Okej. Ja bih voljela što duže da bude. Stvarno? Da. Nemoj 2 puta da kažeš. Ako tako voliš, onda... Pazi šta pričaš, jer mi možemo sve van šalim se. Ne. Dobro, sad, Šaljimo ajde. svakom gostu emisiju da pogleda. Da, slušaj, šta sam teo da kažem? A si ti kada je bila ta borba, si navijala stvarno za Janičića ili nisi znala ko je Janičić? Iskreno pitanje. Pa izletala mi je na For You na TikToku.
Tako sam znala za tu borbu. Ali bi navijala inače za Bojkovića ili za Janičića? Mislim kao kad si već ušla malo u taj svet jer ti u Pa spotu. kad sam pogledala sve one TikTokove, šta su pričali jedan i drugi, definitivno za Janičića. Stvarno? Da. Dobro, to je fair. I ja mislim da je on odradio super. Zato što Janičić nije puno pričao, a mnogo je uradio i zapravo nije bio bezobrazan. Ja iskreno nisam bio mnogo informisan. Mi smo zvali Bojkovića, ali on je već bio. Jer kao bi neki prirodan sled, jer se to dešavalo i bilo je skoro. Ja sam prvi put, iskren da budem, čuo za Janičića taj dan. No offense, ubija lik je ono Zato kida. što je dečko... Ali ja nisam znao, meni je Dario rekao, ja sam prvi put čuo za njega da mi Dario pokazao. Ja nisam znao. Nisam znao da će taj meč da se desi, mi smo čuli da će se desi. I pošto Janičića nismo znali lično, zvali smo Bojkovića kao ajde, će odbaniš na podcast, on kao ajde, ali ja sam u teretani banit. I mi smo snimili. Ali Janičić je radio vrhunski posao, obojice su radili vrhunski posao. I sad je bio kod Joe Jonesa u brate, onom dirty boxingu, da? To je, brate, baš dobro bilo. To sam vidio da sparingo je Silent Tupore, to je baš ludilo, buraz. To je bukvalno svetski vrh, on je dotako taj svet baš jako. Ne znam, ja sam ja iskreno ne pratim to ništa, brate, zato sam ja kao bio u fazonu da, Bojković, to je to pun gaz, zato što ja nemam pojma ko je tu, šta, brate, šta ja znam, brate. Pa ja nisam pratila, ali ono stalno mi je iskakalo na TikToku, ti snimci i to sve. I onda sam skontala otprilike o čemu se radi. I svidao mi se taj njegov stav. Svidalo mi se to što je ćutao i vredno radio i pokazao šta zna i to je to. A čak je realno da je Bojković pobedio, ali bi onda on bio u spotu? A da je davao onakve izjave, ne. Ne, okej, fair. I što na kraju dođe, on kao prebije tog tvog momka koji te prevario? Pa ne daj Bože da ga on prebije. To je istina. To je stvarno istina. Ne daj Bože da ga on prebije. To je stvarno istina. Imaš sestru, to znam. Sestru imam. A imam i braću sa tetkine strane. Dobro. Znači od tetke, braću od tetke. Trojicu. I još dvojicu. Znači petoricu. I možda imam još po nekog brata ovako. I kada bi... Nemoj ti da se smeješ. A što se ti stvarno hoću ozbiljno pitanje. Kada bi se desio tebi privatno problem, bi stvarno zvala nekog da bije dečka ili bi pokušala da reši sam? Brata? Da. Ne bih, prebila bi ga sama. Šalim se, nisam ja iz te priče, ne bih ja tukla nikoga. Ja sam imala samo jednu tuču u životu, ono kad sam se vukla za kosu sa drugaricom. Tukla si se s drugaricom? U 4. razredu osnovne škole. Doduše, ona je meni iščupala pramen i ja ništa njoj nisam naudila. Jer ja ne znam da se bijem. Tukla sam se i sa sestrom rođenom i uglavnom i ona mene uvek prebila. Dobro, Zoka je stvarno jaka. A mislim da tu pobeđuje zakon luđega ne jaka. A nije jaka. Zoka je, zapravo, jeste, Zoka je jaka. Zoka ima to nešto. Ona kad se naljuti, samo beži od nje. A jeste. A dobro, fair. Tako da ne volim nasilje i ne volim tuče. I ja kad se neko nasilje odvija oko mene, ja odmah dobijem neku anksioznost i krenem da se tresem i to. To baš ne volim. Ne volim... Zamisli pošalješ brata da prebije tvog dečka koji te prevario i tvoj dečko koji te prevario prebije tvog brata. Pa zato sam uzela Janičića da mi bude brat. Pa ima sigurno neki lik koji može da prebije Janičića, na primjer ja. Šalim se, ne. Šalim se, ne. Satraći na sve ovo. Brate, bukvalo, brate, mene je strah. Ovo je kraj Voškasta, brate. Pravio sam mu danas kafu, inače bio je kod mene u restoranu Janičić, da. Stvarno? Da. Sa nekom devojčicom. Ribu. Kako se sad vadi kao Janičić ima ribu došao kod nas, ono. Pa dobro, to je baš lepo od tebe. Bi mu rekao tu facu? Šta? Kao svi su jači sam u tebe. Ne. A zavisite i Reels, koliko bi to pokidao. Vopi se skine i kao Janičić se zmajite s njim bi smeo samo da ispijam piva i to je to. Tu bi možda i dobio. Tu bi dobio sigurno. Tu verujem da bi iskreno. Jesi ti bila? Ali on mora da smrša ko ja i onda bi ga dobio. U čemu? Klikirima sine. Ajde bre, od mojeg. Ne, slušaj, ovako imam pitanje jedno. Ajde.
Ajmo da krenemo malo ovako redom. Je li ovo najčudniji podcast? Nije. Okej, malo je čudno, samo početak je čudan, ali meni je sad... Ali sad smo već... Ne, sad smo već zagrejeni. Mislim da si sad samo u svom svetu. Mi sečemo celo prvo. Ne izgleda to tako na kameri, opusti se. Šta ti je? Ne, nego mene brine da li je vama čudno, pošto je meni cool, ali Ne bro, nama je to meni je jaja. da li super. se osjećate dobro? Ja iskreno mislim da treba da se iseče ovaj deo kad sam ja rekao da bi prebio Janić. Sredit ćemo. Brate, ako si ti nas zaboravio, mi nismo zaboravili tebe. Voškas deli auto! Delimo sportski auto, 400 konja, bit će ludilo mozga, najveći influenceri na Balkanu će da reklamiraju ovaj giveaway. Ne zajebavajte se, brzo stanite na listok, još ima mesta. Nemo zaboraviti. Ako hoćeš da dobiješ 30 plus 1000 pratioca, javi se na voškas.tv ili na naš mail da dobiješ detalje kako ovo sve funkcioniše. I brate, izgradi svoj brand, izgradi svoj biznis ili lični profil na jedan dobar i organski način. Uzbidi se. Mislim da si dosta puta pričala kao kako si krenula svoju karijeru i to. Mislim, možemo i to da obradimo kao te teme, ali ono... Nemoj, molim te. Mislim da ljudi to već Ima znaju. dosta stvari, tačnije, sve ono što su ljudi do sad spoznali o meni i saznali o meni, to je 10% cele moje priče. A što je ostali 90? Ostalih 90 ne zna znaju moji prijatelji neki. A sve to što se dešava iza kulisa, bilo zanimljivo, bilo lepo, bilo ružno, to ljudi ne znaju. I meni je možda tako i bolje, ali doći će i taj trenutak verovatno kada ću ja želeti da se otvorim. Naprimjer, na nekoj emisiji kao što je, naprimjer, najpoznatiji podcast na Balkanu ili tako nešto? Može za, recimo, 2 godine. Fair. To ćemo biti najjači, tako da nije problem. Ali pitajte me vi što god hoćete, možda ovako postepeno otkrivamo nešto. Okej. Si bila riba u školi, ono koje maltretira, ili si bila ona čutljiva sa strane štreberka? Ne mogu da te zamislim i kao onu bad bitch klinku, ono koja je maltretirala sve, mogu te zamislim kao da... Nisam maltretirala, pošto moja mama je učiteljica i onda su uglavnom ljudi mislili da sam ja povlašćena i onda su oni mene malo maltretirali, neki ljudi. Ali nije to bilo sad, ne znam, nijakakvo nasilje, mislim... A realno jesi povlašćen? Ili ne? Nisam, zato što mama je učiteljica od 1. do 4. razreda, nije imala nikakve veze sa, niti je meni bila ikad učiteljica. I moja mama isto je to. I... Mama, isto to. Pa učiteljica od 1. do 4. stvarno. Ali inače da, bežala sam sa časova, kad se svi dogovore da pobegnu, pobegnem i ja. Si bila štreberkica? Pa učila sam. Ali više sam učila kao da se dokažem roditeljima i okruženju i rodbini, a i zato što kao znala sam da će to da mi donese rezultate i da će mi biti bolje za budućnost. Si bila onaj likar, neko će prepisuje od tebe da kao ne daš? Ne, uvek kao, sam. aj, samo malo. Ne, uvek sam davala da se prepisuje. Ja sam uvek respektovao te ljude. Ja sam sada pred jedna devojke koja je stvarno bila prekulturna, prefina, preinteligentna, hiperinteligentna. Znači to je genije bila, devojka i dalje je genije. I one su uvek znala ispred svih, sve je znala uvek i ona sedi pored mene. Džaba je sve. Ne, ona je sjajan lik, slušaj, uvek je davala sve. Ja sam toliko iživljavao, ja nikad ništa nisam učio, sam znao da imam buraz chat GPT, razumeš, pored sebe. I od onog momenta je bilo u fazonu, brate, ali ti ništa nećeš znati. Ti ćeš biti osakaćeni debil. Kako chat GPT pre 10 godina, si ti normalno? Pa riba, aj uključi se. A riba je chat GPT. Ajde, brate, odmorat ću. Šta je malo? Opijaj se ovdje, brate. Lik je viš da je spaljen danas. Ajde, završi, izvini. Ti si spaljen, buraz lik. I u suštini riba je bila samo fazonu, ne, brate, kao, moraš, ne može. I prvi put kad mi je zaklonila laktom, ja sam osjetio takav betrayal, takvu izdaju. Rekao, brate, kakav lakat, rekao, daj da vidim ja tu malu, daj malu. I ona kao ne može nauči sam. A i možda si se svideo pa je htjela... Ne, buraz, nego ona bila fazonu, uči jednom stvarno. Ja sam što neće, posle toga sam se usro, bio fazonu, jebote, ne mogu se na osnovne u njoj sve vreme. A dobro, onda ti je dobro uradilo. Jeste, kada sam da učim. Ona je htjela zapravo ti pomogne samim tim što ti je... Ti kao slušaš priču, ti kao Marina, kad ne slušaš pa dodaješ, čuti, druže, pričam se. Ne, da te naučim, samo pitaš... Ne, znaš koja je ona bila u školi, pretpostavljam? Ona bila kao, joj, ma sigurno ću da dobijem 2 i onda dobije jedina 5 odljenja. Nije. Jes, 100%. Znaš što je kao, ma brate, kako si uradila test? Ma katastrofa, padam godinu. Ma da, kraj, brate, nema me. Ali nisam ja to pričala 5+ dobila, Nije, nisam ja to pričala sa ciljem kao da drugima ubacim to u glavu, nego... Sebi da olakšam. Sebi da olakšam, da kao, znaš, ja se nadam da ću, mislim da ću dobiti 2, 3, nemam nikakva očekivanja i onda kad dobijem 4 ili 5, oduševim se. To je to. I budeš kao dobiješ 5+, ono znala svako pitanje, brate, zarez jedan pogrešila, brate, a ovi ostali kao jebika.
Pa nisam ja uvek dobijala najbolje ocene. Mislim, bila sam Vukovac u osnovnoj školi, u srednjoj školi, samo zbog jednog predmeta nisam bila Vukovac. Koliko, fizično? Fizike. Blizu sam bio. Baš si bio blizu. Što fizike, što je bilo si očajno u fizici? Pa jednostavno profesor nije hteo da mi da 5, dao mi je 3 i onda nije mogla da se poveća na veću i to je to. Da, kad je 4 može se poveća na veću. Da. Koliko to zapravo, zamisli, oni kao sede i kao oni... Da, kao board ljudi. Ovako sede, ovako, brate. Ja uvijek sam zamišljao. Marina. Da, ona treba da bude u elitnim učenicima, da dobije tu diplomu Vukovca, koja zapravo sutra ništa ne vredi, koga boli kurac. Realno! Realno! I samo jedan lik ustane i kaže, a realno boli nas kurac, ajmo na pivu. To je profesor likovnog, verovatno. Ne, brate... Ili fizičkog. Sećate kao, mi u školi kad smo bili u fazonu, kao, jebote, zbornica, ko treba da uzme marker ili to. Boleo me kurac, brate, za zbornicu, brate, iskreno. Meni u glavi svima je bilo kad smo bili niži razred, lupam drugi razred, treći, bio si fazon nekako, ja znam, ta zbornica je bilo ono kao, znaš, uđeš unutra i kao nešto kako izgleda, zamišljaš to tako veće i nikad ih ne vidiš sve u isto vremenu, neko uđeš prvi put, pa prepričavaš kako je to bilo u zbornici. Mi smo otvorili kao dnevna doza 4.1, imali smo kao profil i onda tako kad su neke situacije u školi, kao slikamo i stavljamo na taj profil. I onda, brate, prva godina... U osnovnoj školi? Ne, u srednjoj. Hvala Bogu, dobro je nisi toliko malo. I dolazi, brate, ortak, prvi post na profilu, primopredaja krede, brate, od tetkice, razumeš, tetkice su imale krede i ne, ovi uvati u moment, a znaš kako izgleda, bukvalno kao drogu da ti daje, znači ovo ovako stoji i zapisuje kao u svesku koliko si krede uzeo, ali kao uzima da je uzeo 2 komada i stavlja u džep i kao ide. Eto, to je to. I onda smo spredali tog dečka, brate, da nikad nije smuo ribu do kraja 4. godine. Stvarno nije, jebote. Nije, ali sad ima ribu. Ima ribu? Ima ribu, da. Slušaj, imam pitanje. Ti si završila FON, je li tako? Jes. Kako ti je bilo na fakultetu? Pa lepo mi je bilo fakultet političkih nauka. A. Ja mislim iPhone. Isto. Pa nije FON političkih nauka, nego... Dobro, ajde, hoću malo da napravim zanimljivo, da bude jak gas. Hvala, Kole. Ne može, Mahrina ga pravi da bude neprijedan. Ne, ono jebi vopije sve vreme. Mi se to sviđa. Ovo je, brate, ono AI generated epizoda. Sigurno, brate. Dobro, završila sam FON i... Sad, man, kad ti tako suzeti oči, kao pogledi i kao odglumi, kao, da, i tako je, znaš, kao da ti se desilo nešto loše. I nisam uspela ni sa kim da se uklopim iz grupe na fakultetu. Ozbiljno shvatilo, ovo je strašno. Realno da možete da se vratite u školu srednju, šta bi promenili? Nikad nisam pričala, mnogo mi se sviđa ovaj podcast. Ja bi mnogo više vređao neke ljude. Ja bih rekla liku da mi se sviđa, pošto nisam smela da mu priznam. Što nisi smela? Zato što je bio frajer i uvek imao tu neke devojke oko sebe. A gdje je on sad? Druže, gde si sad, sine, vidi gde je Marina. Kao dečko je ostao u Ivanjici, ajde tebe, vrati se kući, jebote. A nije, nemoj tako. Ne, šalim se, ne. Nemoj tako. Živi u Smederevojne serije, Nije, nego samo jednostavno nisam imala hrabrosti. Ali šta bi ti si krenuo nešto? Ja bih imao seks u WC-u. Iskreno. Brate, može nešto da je seksualno s tobom? A sad ću ti kažem stvar, zato što sam se pokrljao s jednom drugaricom u WC-u iz odljenja. U 2. godini. Kao ona je mene odvela u WC. LB bi ti. Ti bi LB u WC-u. Šta LB? Ne razumijem. Lizanje bulje. Čovjek nije da. Ja ne znam šta je promenio u srednjoj školi. Ja bi... Možda bi, brate... Ti bi bio komunikativniji. Imao sam problem s tim jednom trenutku. Imao sam velik stres da pričam pred odeljenjem. To sam velik stres. Što ste retardirani? Ja mislim da prekinem ovaj podcast za uvek i da ugasim na kanal. A ne sad bez jebanci. Oteram vaj, dođe da kuca limu Smederevo, jebem ga usta ga, jebem više. Ja se nisam smeo što najgore, ja sam odslušao. Čekaj, jesi stvarno imao taj problem? Ja ne bi... Brate, svoji nadvoni, drogirani, šta je njima, brate?
Ste vi bre normalni, šta vam je doma? Isuse, kanula je Isuse, stvarno. Si uvatio to, brate. A ovo ćemo, znaš koji reels ćemo da imamo? Ja sam imao problem kao... Nisu stvarno plaću, ne. A znaš što zamišljam? Reels, kad mi kaže, jesi imao problem da budeš manje komunikativni. Zapravo sam baš imao problem s tim i ona kreće da plače od smeha i ja kao... Brate, Izvini, molim te, nego... čak se otvorio napokon posle 90 epizoda, brate, i ti se mu se smeješ u facu. Čekaj, što si imao problem sa komunikacijom da pričaš ispred odeljenja? Ne znam, bio mi trip da čitam ispred odeljenja. To mi pucala mi čuka ono 9000. E vidiš, A nama kad su to izađeš uradili, izvini, nama su to uradili prve nedelje odmah, napad pošto smeha, mi smo imali kao da pravimo svake nedelje prezentaciju neke destinacije ili nečega, brate, iz agencijskog, nebitno, i mi smo morali svake nedelje pred odeljenjem da isprezentujemo to. Ne pada mi na pamet, ne bi to mogu da uradim, buraz. I slušaj, ja sam bio prvi koji je izašao ispred odeljenja. No što sam ja rekao, kad mi je rekao profesor, kao, možeš da, Panjković, ovdje čitaj dalje. Profesor, kada stvarno ne mogu. I ona kaže, što je rekao? Pa ne mogu. Pa ti si ti dobro, ti ćeš malo vode. Uzmim džin malo. Nije uopšte za tebe. Šta je ovo raskid, buraz? Nije problem u tebi. Nije problem u tebi. U meni je. Zašto? Ne, čekaj. Ne, iskreno nešto bi menjao. Da, Ja mislim da sam ja snima jedini neki koji može drugi da dan. raslače Ja zapravo. sam, ja bi, znaš šta bi menjao u srednjoj školi? Ali pozitivno. Znaš šta bi menjao u srednjoj školi? Kraći bi bio u vezi. Kraći bi bio u vezi, To što? je možda jedina stvar. Ajde ljudi, molim vas, samo da pričamo nešto ozbiljno, da me prođe. Kako si izgubila nevinost? Dobro, ovo je sad fair zato što si mu se smejala kad se lik otvorio. Ali ja imam pravo da ne pričam o tome. Pa imaš da. Pričamo ovako, pričamo. Mi, svi svaki gost ispriča. Jer je kao, svi su izgubili nevinost. Nekad. I šta pričaju kao kako su izgubili? Jebi ga, Pa ne, kao šta im se desilo. Što ga Kao- vređaš, A, brate? Što me vređate? Izvinite, bro. Vopi nije rekao nikad. Ne, nego što su, ja hoću ispričati moje iskustvo. Ja sam bio s devojkom 6 meseci i bilo nam je super i pobegli smo iz škole, zato je bila neka radionica random, išli smo nešto vezano s Drugi svjetski rat. Brate, mi ne možemo s tim. Jebać ti mama, ajde ovo tako Ja- nas ja gledaš. te slušam. Moram se fokusirati. Ne, čuti. Si zapravo polim kurac, bro, ovo je naša emisija, radimo što hoćemo, jebe mi se. Ja te slušam. Oni već znaju. Bili smo dugo zajedno i još za to vreme, u drugoj godini srednje fazon. I samo smo posle 6 meseci videli fazon, kao, hajde da probamo. I da smo to krili, nam je bilo neprijatno da ljudi znaju. Tripali smo da smo baš mali bili. I to je kao tebi kako si izgubio nevinost. Pa da, kao, otišli kao- smo gajbi kod nje i kao probali, kao nije bilo nešto mnogo neprijatno, niti loše, bilo nekako lepo. Bilo normalno, neko smo znali, čekaj, neće a to se misliš- desi, a pričali smo o tome, razumeš, bilo je baš prirodno. Misliš da je, mislim sad pitanje za sve, mislite da je To kao bolelo? bolje kao imati prvi kontakt, ono, ulazak u taj svet, da, sa osobom koju voliš ili onako čisto da ga odradiš Sa kao da osobom bi ga koju odradio? voliš. Ja mislim da je to devojkama daleko bitnije nego muškarcima. Iskreno. Ja, Zato moje lično što mišljenje je da drugačije, zato što izvini. devojka mnogo... mnogo više pamti tu prvu osobu. Ne, emotivnije ulazi u sve emotivnije, to. mnogo emotivniji, mekši i nekako se osjeća ranjivo. Mnogo se osjeća ranjivije nego muškarac u tom trenutku. Razumiješ, što je logično. Pa I to mi je naravno, bolnije to je- iskustvo za ženu nego za muškarca. To je ne. veliki trenutak za nju. Znaš. Ja ne znam kako druge devojke, ja sam recimo dosta pričala sa mamom svojom o tome pre nego što se to desilo, gde mi je mama stvarno davala savete i kada bi to trebalo da uradim, kada moje telo bude sasvim spremno na to, da to ne radim sa nekim... Dobro, sad stvarno nije smešno. Izvinjavam se. Izvini, samo Morate da izađete. samo da me Aj, razumeš. izađite obojica na 5 minuta. Ja i on ne izađete. Ovo je karma. Aj, izađite na 5 minuta, obojica. Nemojte Ja da neću raditi, se brate. smijem, ja sam stvarno pitao pitanje, brate, on me gleda i Pera me gleda i smije mi se u facu, brate. Jel se Please, meni please, razlazala nemojte, samo možda nemoj me šminka? gledat. Da. I ti, ne, stvarno, nemoj, brate, please. Pošto sam se... Ovo je kao ono, Plakala sam. Ne, ovo je sve kao ono, okej, ja. brate, ono, kao I got brutally molested when I was 9. Ovo je to. Every day on the summer. To je to, da. Izvini, ne, upravo si. Imala si ozbiljan razgovor s Ne, roditeljima. imala sam razgovore sa majkom o tome u smislu da... Šta radiš, brate? Ne znam ljudi šta da kažem. Ovo ćemo da Ne možeš kažeš isečemo. ozbiljno, mogu samo Zato kažeš, što će- pričala sam s majkom, ne možeš kažeš ozbiljno sam pričala s majkom. Izvini, aj polako, aj malo ti smijeni. No nećemo više, obećam. Imala sam jako... Ako budete nastavili da se smijete, ja ću da izađem.
Izvini. Okej, nećemo. Pravo si, okej. Samo lepo ispričam, molim. Čekaj. Ne, okej. Imala sam vrlo striktne razgovore sa svojom majkom o tome. A ti ta reč odgovara. Može. Ok. Jako onako nekako, baš smo dosta pričali. A daj, brate, nema. Potrudi se još Ovo malo. nije emisija, Ovo ćemo isečemo za real, sad će biti baš dobro. Znaš što je mnogo retko? Mnogo retko da neko ima otvoren, zdrav odnos prvo sa roditeljem i onda ozbiljan razgovor o tome. To je mnogo bitno za devojku. Ja skroz razumem zašto hoćeš to da kažeš. Zato što... Ja kontam da sve devojke imaju razgovore takve sa majkom. Ja mislim da ne, brate. Ja mislim da ne. Ja mislim da ne isto. Ja sam pričao s jednom devojkom, ona kaže nikad nisam Nekad kažem sve, ne mislim baš na sve, ali da ono... Većina devojaka razgovara sa porodicom o tako nekim ključnim trenucima u svom životu i to je meni prirodno jer sam ja u detinjstvu razgovarala sa porodicom o svemu i najveći problem koji smo imali je bio kad sam jednom zakasnila kući pola sata, tad mi je bilo uskraćeno sljedeći vikend da izađem i jedno kad mi je bila zaključena tipa trojka iz ne znam kog predmeta na prvom polugodištu i to su dva problema koje oni stvarno nisu imali probleme sa mnom. Eto, to mogu da kažem ponosno. Znaš što je problem? Ja sam skapirao da je tvoj čale veliki zebant i onda, brate, kako ti njega ozbiljno shvatiš kada je on ljut na tebe? On stvarno onda ljut ili onda ima malo dozu tog humora i dalje? Ne, nema on dozu humora kad je ljut. On kad je ljut, on je baš ljut. Dobro, to je... Ali brzo se i razljuti, zato što je onako emotivac i ne može njega to dugo da drži. Dok mama kad je ljuta, a dobro, i ona se brzo razljuti, ali ona je ipak nekako onako... Mama je stroga bila. Dobro, zato što ona je sigurno dosta na fakultetu naučila Dobro, to je možda malo i profesionalna deformacija. O pedagogiji, zato što je učiteljica. Mislim, ja znam po svojoj kevi, zato što ona je isto učiteljica i znam tačno sisteme kako je ona meni pokušavala da, kako sad da se izrazim, ubaci ideju o učenju, na primjer, način učenja, kako ja trebam da imam ozbiljnu disciplinu i tako dalje. I onda sam imao taj pritisak malo, zato što mi je mama učiteljica i prosvetni radnik u školi, pogotovo zato što je svi znaju u školi radila. Da se ne obrukaš, brate. Da, ne obrukaš, da, to sam i ja imala isto. Još pogotovo stariji burazer koji je bio i bolji malo đak od mene. Ja sam bio uvijek odličan đak u osnovnoj i to, i u srednjoj, sam u 4. godini. Ali imao sam taj moment poređenja, kao... tvoj brat, kao, dobro, možda, pošto ti starija sestra možda nisi imala to, ali možda tvoja mlađa sestra imala to, kao, kad te porede, tvoj brat je kao malo bolje to znao, kao, i onda, ili, mislim, nekad je to dobro, zato što imaš kao reputaciju nekoga koje... I motiviše te, ili te ukanaljuš. A neki profesori te ukanale, brate, zbog toga. Nije nekada je dobro, nego na nekoga utiče dobro, na nekoga loše, znaš. Recimo, meni kad je tata govorio, ne možeš ti to, ne možeš dobiješ peticu iz matematike, učila si 2 dana za test, ja stvarno nisam mogla da dobijem. Recimo to jest na mene to nije dobro uticalo, dok na primjer na mog tatu kad je njemu tata njegov govorio nećeš dobiti peticu iz matematike, tata ode i dobije peticu, recimo. I onda verovatno je on tako bio naučen u detinjstvu, taj mehanizam je usvojio i onda je on primenjivao taj mehanizam na mene, a možda nije znao da meni on ne odgovara, ali dobro, to su sitnice. Moji roditelji, hvala im na svemu što su mi pružili i svemu što su me naučili, tako da... Ali kad kaže mama je stroga prema svojim učenicima, ali važi za mnogo dobru učiteljicu. To je bitno, ako si previše mekan, onda nisi dobar profesor, ni učitelj. Nekako to gazi ljudi po tebi onda. Moraš da imaš tu dozu. Uvijek su realno, kad vratiš film, uvijek su bili oni koji su imali dobro da se zajebavaju, ali da budu i tvrdi kad treba. To mislim da je bilo bitno. Moja učiteljica, mislim, čisto da vam objasnim, moja keva da, ali moja keva je, pošto je radila u mojoj školi gde sam ja, je li ona tebi bila učiteljica? Ne može da ti roditelj bude... Ne može? Ne može, ni profesor ni učitelj, zato što to nije fair. Nisam znala to, ali... Da, zapravo jebote, to bi ti bilo cheat kod naš koji. Mislim da je to baš retko da možda jedino sistemski, ako ti se pogodi da, na primjer, tvoji roditelji predaje neki predmet koji nije toliko učestali, onda predaje, na primjer, svim odjeljenjima. Znaš, a onda jebi ga, kao. Ali mislim da je to baš retko. Ali, pošto moja keva je znala sve tamo u školi, ona je urgirala da ja idem kod najstrožije učiteljice. Zato što sam bio malo lud, ajde tako da kažem, u vrtiću i to. I volao sam malo i da se tučem i da skačem po klincima i tako i da, ne znam, da... Huligan, vaj. Da. I sećam se Ali dobro, to je tvoja ružna prošlost.
To je moja ružna prošlost, tako je. Ja sam se potrudio i izrastao sam u boljeg čoveka posle toga. Znaš, šta je razlika iz 7. u 8. godinu, brate, kad dobiješ ocjene u 8. brate. Sa 8 godina u 2. razredu. Radite na mafiju. Hvala Bogu, pa nas nije zakačio ovaj dnevnik mnogo, brate. Da, to je pakao, brate. Zamisli to, nije brate. Zakačilo to, brate. Nas srednje. Koji si ti godište baš? 96. Ujebot. Brate, zamisli, oni su imali elektronski dnevnik. Ali samo 2 godine. Ali samo 2 godine. Čekaj, Kidare, ti čulica da stariji pričaju ovde. Čekaj, vi ste uhvatili Ali u elektronski... srednje. Uhvatili su elektronski dnevnik, te bra. Jesi ti ludo? Brate, si ti luda, znaš ti kako mi se Keva trese kući kad vidi, brate, crvenog smajlija, brate, da me nema u školi, kada, brate, kao piše neopravdani. Ti znaš koliko je to random bilo? Zato što roditelj dobije svoj profil, možda se uloguje. Sedi slobodno tu. Ovo je lagani podcast. Gde ste njega doveli, idi bre u kurac, brate, pa onda nema ništa od ove emisije, brate, ste vi ludi, brate. Brate, jedno smo krenuli da radimo normalno, brate, trebalo mi sat vremena da se uhodamo. Zoko, pričali smo o tebi kako si me prebila. Uvek, kad god smo se tukle. Znaš kao? Jesam. Kao dođi na još. Ali, brate, oni imaju elektronski dnevnik. Zamislio, pobegneš sa časa, instant te upiše u komp, tvoj Kevi i Čaletu stigla notifikacija, nije u školi. Ne, sutradan. Ja mislim, možda čak i da sutradan Čekaj, ja za to ne mislim da znam. je tvoja mama Brate, jedna od elektronski rećih mama dnevnik koja se funkcioniše zapravo tako što je dnevnik na kompu. Šta, to Moja stiže mama, roditeljima... kad je Ti čula imaš to, pristup, znači tvoji ona je roditelji bila u imaju... fazonu, oh yeah. Pa svaki roditelj je bio u fazonu, oh ja, klinci su bili u fazonu pucanja u Mislim noži. da je moja Keva ušla jednom u to. Ovo je kurac, brate. Dobro, tvoja Keva, ali sve ja znam da bi moja Keva visila na tome 24:0 buraz. Ima bi screen time 7 sati dnevno ali moji roditelji elektronskog su u dnevnika. fazonu kad su vidjeli da od mene nema, brate, vajde da ja idem po svome do kraja, brate, iako sam i dalje bio odličan đak, oni su samo mi verovali. Okej, brate, ali ja ti kažem za većinu ljubitelja. Bravo za tebe Ali ljubitelja. u četvrtoj, brate, da je taj e-dnevnik zapravo, kako ti kažem, da je neko iz ministarstva dolazio da gleda e-dnevnik. Što bi gledao iz ministarstva bilo? Pa zato što, brate, gledaju i obične dnevnike ljudi. Znači ti imaš, brate, pregledavanje tih dnevnika. Proveravaju profesore. Dobro, šta bi ti bio? Pao bi... Pa ja bi pao odmah automatsku godinu. Zato što sam imao 350 opravdanih, brate. Ali zamisli da ti imaš na čisti onaj dnevnik u knjizi, samo je na kompu. I sad tvoj roditelj može se uloguje na tvoj nalog i vide tačno koje ocene imaš, koliko imaš izostanka, kad, koji dan, koji čas, instant. Meni se to ne sviđa. Odvratno je, brate. Bilo bolje kad roditelj treba da se potrudi da dođe u školu, da vidi kakvo je stanje sa... To je gore. A nije, brate, imaš malo šansi i da se snađeš. Jer, brate, šta ako ja je pobegnem sa časa, ispeglaću, ti ću kod doktorke po opravdanje, dogovorit ću se, jurim ocenu, bežim s časa, prepisujem, ne znam. Brate, ovako ona, bam, stigne Kevin notifikacija. Alo, majmunčino, mala, sad ću da te jebe mojim kajšem kad dođeš kući. Ti treseš se do gajbe. Znaš šta te čeka. A ovo će tek za nelju, znaš, daš malo prostora. Realno, znači peticija da se ukinu elektronski. Bilo bi da ja... S tebi bio najveći stres škola? Ikad ovako životni? Najveći život, pa jeste. Meni je škola bila najveći stres. Dok sam učila, to mi je bila najveći stres. A ti srednje i osnovna škola, meni je bilo veći stres nego bilo šta drugo. Meni odlazak u školu. Dobro, i fakultet i ispit i isto. Sve, ali u tom smislu. Programiranje jako dugo nisam mogla da položim, zato što ja mislim da sam čak 6 ili 7 puta izlazila na ispit. Mislim kao školovanje uopšte, kao celina. Da, ali to mi, kažem ti, taj deo mi je bio najveći stres, recimo na fakultetu. Kao što već znate, imamo jednu specijalnu igru za Mahrinu, a to je da pogađa neke zanimljive stvari koje ćemo joj dati. Šta misliš da je ovo? Pomoranđ. Ne, kao šta je proizvod? Pasta. Za zube. Opa! Znaš šta je Hello Smile pasta? Idemo. Okej. Sad ćemo da ti damo ukuse na slepo. Imam jednu. Na slepo. Dobro. A ti ćeš da gađaš koji ukus. Ajde. Ali tako ćeš mnogo paste da staviš. Marina, aj moram da se obriši. Ček da vidim. Ovo je neka... Biće ti loše od paste, toliko. Bubblegum žvaka. Nešto bubblegum. Neka žvaka, nešto. Dobro. Hello Smile. Perite zube s ovim, molim vas. Molim vas, perite zube s Hello Smile pasta. Ajde. Ajde dalje. Ajde, evo dalje, izvoli. Ovo je sledeći ukus koji će ona da proba. Klikći. Kaži ovo mango. lepo. Mango. Dobar, prvi pogledak. Bravo. Hello Smile. Ovo je bubblegum koji sam malo preprovala. Ne. Ali jeste delom...
Jeste Bubblegum. Jeste i još nešto. Bubblegum i još nešto i to je tvoj kolega. Borovnica. Blizu si. Ali tvoj kolega. Putovanje. Put. Lubenica. Kako se zove putovanje tvoj kolega? Ime mu je putovanje. Na drugom jeziku. Na drugom jeziku putovanje mu je ime. Na francuskom jeziku je putovanje. A, vojaž. Vojaž, to je njegova pasta. Super. I grožđe. Rekla sam Bubblegum grožđe. Rekla je grođe, pogodak. O, ti baš voliš pastu. Ti baš voliš pasta. Koji je ukus? Čega repa. Pogodila je. Na šanse, nije pogodila. Ne, ovo je ananas. Ananas! Nisi mislila. Evo te koliko si paste pojela, respekt za Znate, tebe. ona je oprala zube za sledećih 10 dana, ne? Apple. Jeste jabuka, dobro. Ček. Ovo je... Ima bombona, ima ukus bombona to. Jako su Određenih popularni. bombona. Čak su i u obliku tog pića. Juče si u Botegi htela. Tartufi? Oh my god. A, okej. Oh my god! Kola, ukus kola. Kola. Ne kao automobila, nego kao ono, kao kola, razumeš? Kao, Mercedes. tip pića. Tufi. Taj ti je verovatno omiljeni. Ovo je mnogo dobar. A ti daje onako energiju. Daj ti krila. Jeste energija ukus. Bravo! To je bio segment. Bravo, Mare. Koji ti je omiljen od ovih? I to je bio segment, i to je bio Hello Smile segment sa Mahrinom. Omiljeni mi je Energy. Energy, i meni isto jedan omiljen. I meni je omiljeni sve što mi je omiljeno. Hello Smile. A kad si krenula, nešto, ja stvarno ne znam, mene je interesu, možda si pričala, ali kad si krenula da pevaš i bilo si u fazonu, ok, ja ću se bavim ovim, ovo može da bude posao za mene. Pošto si upisala faks da studiraš, kapiram da možda u tom momentu to nije bilo neka stvar na koju si se 100% oslonila. Pa ima jedan kafić ispod moje zgrade, Pavone se zove, i onda drug koji je držao tada to, mislim, drži i dalje, pozvao mi i kaže, ajde organizujemo neku žurku i ti da pevaš. A čekaj, Da ti se vidimo već kako će bavila da pevanjem prođe. tada? Ne, nisam, to mi je bila prva svirka u životu. Da, ljudi su znali da pevaš ovako si pevala. Nisam, niko nije Čekaj, znao. nisi ni u muzičku išla, ništa, ne, samo si kao... Ništa, nikad. Dobro. Pevala sam Zna Zoka, pevala sam... Po kući kao? Po kući, to je to. E da, išla sam na X Factor. Brate, ne, ona nije... Nikad ništa nisam radila pevački. Mislim, išla sam na X Factor. Ne, mislim na te svirke i to. Da sad sednem da odredim svirku od 3 sata. To mi je bio prvi put u životu. A čekaj, stani, čekaj. Aj, sad. Sad ne znam što da radim. Ne, nego za X Factor, brate, si ti prošla tu nešto, si kao... Stigla sam u top 48. I nisam tad znala da pevam. A što se smeješ? Ali ne, ona je luda, zato što, brate, ona kaže nikad nisam... Dobro, ali nismo mislili kao sa svirkama iskustva. Dobro, kao, ali okej, imala se oči za vokal, tad bar. nisam znala da pevam. Pukao mi je glas, bio i ima na YouTube-u, zove se klip Marina Cvetković X Factor. Pukao mi je glas i Željko Joksimović mi je rekao, ne možeš ovde sa ovakvim ajkulama. Ušla si u top 48 i to mi je bio ogroman uspeh. Ja se slagala sa njim u tom trenutku jer nije to zvučalo kako treba da zvuči. I ja sve imam osjećaj da se iz te moje ljubavi konstantno rađa i taj neki talent. I da zato kao sve bolje i bolje pevam. Sad će svi da pišu ne pevaš bolje, ali baš me briga. Ja mislim da ti dobro pevaš. Pa hvala. Mislim, to kažu ljudi koji dođu na moj nastup i kao kad skontaju da ne pevam playback i da stvarno pevam na matricu, onda mi priđu posle nastupa i kažu, kao stvarno super pevaš. Ali ja ne gledam tebe samo kao kako pevaš, iskreno, mislim da to nije presudno. Ti si, na primjer, sad u Paraliji kad smo bili napravila stvarno... Da, na Flexu si ubila, brate. Digla si ljude, razumeš, sa energijom. Dnevna žurka na Flexu, šta si ti uradila? Mnogo bilo dobro, iskreno, brate, ta dnevna žurka mi se merila malo i sa noćnom žurkom, brate, jer si bukvalno... Brate, više, meni je čak bilo bolje. Digla si baš energiju, naši ljudi su krenuli baš da udaraju glavu, ono u zid. Da. Hvala vam na tome. Meni je stvarno to bila jedna od najboljih možda žurki do sada. Baš je bilo dobro, brate. Još je dnevno mnogo teže i drugačije. Inače su dnevne sa DJ-em. Znaš, zajebano imati dnevnu žurku i da imaš neko koji nastupa. To je baš teško. Jeste. Evo, pozdrav za Totija. Stvarno smo napravili haos. Stvarno je bilo dobro, majke mi.
Ja imam A snimke ja neke. nisam ni očekivala da će tako da bude, nego nekako se poklopila energija i ti ljudi koji Nije su se tu bili poklopila, i si ti vibe. iznela, brate. Baš Vi se ste nije kasnili poklopila. na moj nastup. Znaš koliko sam bila ljuta? Brate, morao sam da skupim debile. Ovaj Znaš i koliko Luka sam bila Silni. ljuta? Buraz, nisu mogli. O, vidi ga Da, ovaj. mi nikad nismo mogli, nikako. Brate. Znači zbog vas. Ali smo stigli smo posle par minuta kako si počeo. Bili smo tu sve vreme. Niste, stigli ste Šta, pet, šest snimki, pred tako kraj kažeš. prvog bloka. Ne, zbog njega smo kasnili. Zbog mene. Da. Jesi rekao moram perem kosu? Čekajte, moram da operem kosu. Pričaš ti šta U njemu Kenja. Pričat ćemo posle. Ne, iskreno, napravila si show, bila je dobra Pričat energija. ćemo kada odu gosti. Kostim ti je bio do jaja, izgledala si svetski, digla si energiju, pevala si pesme, brate, narodne, na moru, brate, što je do jaja, Ma ubilo je. digla si energiju, Bilo brate. je. Znači, korona klizala samo, brate, niz grlo, razumeš? Znači, nisam ni osjećao, brate. Bilo je Pa baš stvarno, bilo A je ne, baš dobro. stvarno je bilo. Ne znam, ja sam na tom nastupu, To mene ti se toliko uživa pukao bio u fazonu adrenalin ovako da se ja kao- ne sećam tog nastupa. Ja se ne sećam tog nastupa. Stvarno? Toliko mi je proradio adrenalin. Baš energija. A ti uopšte nisi djelovala? Isto kao za Music Week, recimo ja se ne sećam svojih nastupa na Music Weeku. Kao da se nikad nisu desili. Znači nemam ih u svojoj memoriji. Toliko A te ne, jako. kad bi se baš sad fokusirala, baš fokusirala, imala bi para slika, sigurno. Dobro, moment kad sam dala devojci da peva iz publike, toga se sećam onako kroz maglu, ali vi ne možete da shvatite šta to proradi u meni kad ja izađem na binu, kad se spojim sa ljudima, to je nešto nestvarno. To je lepo. To je baš nešto bilo- nestvarno i drago mi je da ste to osjetili. A što se tiče te moje prve svirke u tom kafiću, zaboravila sam da kažem, tad sam krenula da radim svirke i te moje svirke, tad je bio jedan, tu prvu svirku sam odradila onako, nisam dobila honorar. Samo da vidimo kako će da prođe. Da. I bilo dobro, mislim, kako je prošlo? I bilo je jako lepo, došlo je preko 150 ljudi, zato što je to moja banjica i oni su uvek živi i svi su onako raspoloženi i nakon toga sam dobila predlog da radim u nekom drugom kafiću i onda sam radila sam nastupe za 2000 dinara. I tako, to je trajalo godinu dana. Čekaj, Ali koliko dobro, imaš godina ti tad? ja sam tad bila, bila sam pred završetak Srednje. fakulteta. fakulteta? Ne. Znači ja sam bila tad 3. godina fakulteta i namerno sam kasnije krenula da radim te svirke da se ne bih možda lenjela da ne završim fakultet. I onda sam tako godinu dana 2000, pa se podigla cena na 4000, pa je se podigla na 50 evra. Ja sam tad bila presrećna. Kao, ja sam zaradila svojih 50 evra. I onda na 100 i posle sam izdala svoju prvu pesmu. Čekaj, kako je došlo do toga da ti izbaciš prvu pesmu? Gde je izašla ta prva pesma uopšte? Na 3 p.m. Ja sam išla u neku školu pevanja, kasnije sam krenula na školu pevanja i glume i kratko sam išla tu, možda 2-3 meseca, Glasovi nade se zove. A, znam, Da. na Burazariš tamo. Da, i tu sam upoznala jednog... Tu su išli baš veliki glasovi, jedna od Marija Serdar, Marija koja pobedila Serdar, tako je. Zvezdice, Igor Lazar, ne, nije zapravo Igor, šta Kenjam, Nikola Milenković, je li tako, da? Da. To je super škola. Jeste, ozbiljna škola i pozdrav za sve ljudi Andrija iz te Jo, škole. da. I tu sam upoznala jednog druga, takođe Andriju, koji mi je pomogao da dođem do 3 p.m. jer ja nisam imala kontakte, nisam znala nikog iz ovog sveta. Spojio me sa Aizijem i onda je Aizi, zapravo kad sam došla na taj prvi sastanak svoj, bila sam jako uzbuđena, tresla sam se. I on mi je rekao, koliko godina imaš? Ja sam tad u tom trenutku možda imala 24, da ne slažem, 24, 25. Kaže, koliko pesama imaš na YouTube-u? Nisam. Imala sam jednu pesmu, jedan duet sa Stefanom Lazićem, Strasno. I ja mu to kažem. I on kaže, 25 godina i jedna pesma. I hoćeš da se baviš muzikom? Ja kažem, da. Kaže on, ajde, jel pišeš pesme? Ja kažem, pišem. Ajde, idi napiši pesmu i donesi ovde ideju. I tu me baš lepo motivisao da ja odem, da sednem, pošto meni kad pada kiša stvarno volim tad najviše da pravim, da stvaram muziku. To mi je najveća inspiracija. I ja sam sela i napisala taj neki, tu neku osnovu za Lololo koju su oni kasnije oblikovali i doradili i Albino i Aizi i na kraju je nastala Lololo pesma. A Lolo si odradila fit Sa Anom Kokić. Sa Anom Kokić, tako je.
I tad je Ana Kokić pristala da uradi tu pesmu sa mnom i beskrajno sam, zaovek će biti zahvalna. Pesma, brate, eksplodirala, baš bila. Jeste. Mislim, dobra je traka. Ali onako, čudna je traka, onako na prvo slušanje meni lično, nisam mislio da će da eksplodira toliko, ali onda na drugo slušanje, brate, bukvalno mi je ostalo ušima. Pa jeste, eto, tad je trebalo čak i da uđem u generaciju Z. Dobro. Jer tad sam se zabavljala sa Henijem i trebalo je da uđem u generaciju Z. A Heni je namerno bio u fazonu, u što dobro peva, treba nam za Z. Ne da uđem ja s njom u vezu da ona pređe generaciju Z. Nije tako bilo, nego on je dolazio na moje svirke. Heni je motivac, naša. I tu smo se upoznali i tako smo krenuli zapravo neku priču i trebalo je da uđem u generaciju Z, međutim ja sam odlučila da ostanem u 3 PM-u i da probam tamo nešto. Tako da, eto, otprilike, to su neki moji početci sad onako ukratko, ima tu svašta nešto još da se kaže, ali to možemo za 2 godine. Pa dobro, za 2 godine. Kako je to rekao? Super vam je to, dosta mi, momci, aj za 2 godine nešto smislimo bolje. Ja se sećam, pa ja sam tebe zapravo u tom periodu i upoznao, pre nego što si izbacila Lolo, ja mislim. Bili kod nje na svirci, na Vračaru? Ne, ja sam je upoznao preko Re. Mene je Re upoznala sa Henijem i to već sam ja i tebe upoznao. Aha. I imala si kikice neke, to sećam. I mislim da nije izašla Lolo tada. Mislim da tek posle toga malo izašla. Naravno da se ona ne sjeća tebe. Bili smo kod nekog momka Gajbi, zaboravio sam kako zove, uvijek zaboravim, uvijek mi Limeni kaže. Mislim da je Kosta. Ne znam da smo Branko i ja prespavali kod tog lika na kraju, brate, jedini ostali tamo do 12 popodne. Ali u suštini, uopšte mi nisi davala utisak kao da si ti zapravo tako skoro krenula da radi. Mislim sam kao ti to radiš, lupam, snimaš pesme, brate, i tu izlazi, brate, ono na svakih 2-3 meseca. Tako mi je ono što je jako zanimljivo je da, eto, druga pesma zapravo u životu koju sam izbacila je postala veliki hit. I nakon nje sam izbacila Šta. I onda su krenule sve ove ostale klikli, Aventador, Ljubila, pa sad i Ego i Plava zvezda. I nadam se da će tako da se nastavi, jer ja stvarno mislim da je čak i univerzum zna koliko ja volim ovo i stalno šaljem neki znak univerzumu da ja prosto, da mi da neki znak, i čak i kada je bilo mnogo teških trenutaka, a bilo je, šaljem da mi da neki znak i neku snagu da nastavim dalje. Ja sam tad, kad sam Lo izbacila, tad sam bila možda u najgorem periodu svog života. Što? Pa zato što sam, i ovo isto nikad nisam pričala, ja sam tad primila vakcinu i onesvestila se i krenule su mi nesvestice svaki dan. Ujebote. Da. Side effects, brate. Čak i random si krenula da se onesvešćaš. Da. I onesvestila sam se jednom na jednoj autobuskoj stanici. Znači, ja sam otišla da snimim Lo. Izašla sam iz studija i čekala sam autobus da dođem u svoj stan i tu sam se onesvestila. I što samo si kao pala? Ja sam otišla do trafike, osjetila sam da nisam dobro i otišla sam do trafike samo da kupim neku čokoladicu i nisam stigla da kupim. Tu sam se onesvestila i samo znam da kad sam otvorila oči neki Italijani su bili tu i pitali su me na italijanskom jesi dobro i to je to. A ti krenula na turskom? Nema odgovor. Ne, i onda prosto... Kako je prestalo to? To je trajalo godinu dana. I čekaj, u tom nasumičnim intervalima? Ne nesvestice, nego godinu dana sam ja se posle plašila da zbog tih nesvestica izađem negde, da sednem negde u neki kafić. Koliko ti se to često dešavalo u intervalima ili kao desi se na mesec dana jednom ili kao... Kad god izađem recimo u kafić ili ne znam, sednem u taksi, sednem u prevoz, bilo gde, ne mogu da stignem do odredišta, nego moram da siđem na sledeću stanicu jer prosto osjećam tu neku uznemiranost jer se plašim da neću opet da se nesvestim. I ne bih možda čak rekla ni da je to zbog vakcina, nego je to možda bilo, ta vakcina je bila okidač da nešto moje ispliva. I tad je to sve krenulo. Mislim da dosta ljudi se čak i bori sa tim. I ja ovo nikad nisam javno pričala do sad. I kao svi znamo na šta mislim kad kažem to. Da se dosta ljudi bori sa tim, sa anksioznošću. I mislim da je to čak i ona najveća borba u životu. Jer sama sa sobom. Kako ne, to je borba sama sa sobom i to je borba
mogu pouzdano da kažem da je to možda najveća borba. Jer ne mogu, čak ni ljudi kojima sam ja pričala u tom trenutku kako se osjećam, ni kažu, ali kao sedi u kafić da popijemo piće, ali ja ne mogu da sednem, ne mogu da uđem u taj kafić. Ne možeš da objasniš ljudima da ne može. Ne mogu znači meni se oznoje ruke i krenem onako da drhtim i nisam sva svoja i kažem ja se prosto ne mogu, neprijatno mi je da sedim tu i oni ne mogu to da shvate. Oni su u fazonu, ne razumem. Da, zato što nisu bili u dodiru sa tim. Zato što nisu to proživeli. A reci mi, kako si pobedila to? Kako si izborila s tim? Tako što sam krenula na psihoterapije i psihoterapeut mi je davao zadatke razne. Tipa, sedi u 78-icu i idi od Banjice do Ušća. Pošto sam ja tu vakcinu primila u Ušću i kao to mesto mi je bilo, nisam smela da ulazim u Ušće. Jer tu sam se onesvestila i tu mi je sve počelo. Idi do Ušća i ako ne možeš da uđeš, samo stani ispred Ušća i to je to. I ja sam ušla u 78-icu i stanicu po stanicu. I ako ne mogu da izdržim, ili siđem pa nastavim i tako sam se nekako borila. Hvala, mislim, to je suočavanje sa problemom. Tako treba svako da se suoči sa problemom. I onda stanem jednom, znači prvi put kad sam došla do Ušća nisam mogla da pogledam Ušće, jer onako bilo mi je traumatično. Drugi put sam već bila okej sa tim i onda sam korak po korak, pošto nisam htela da pijem nikakve medikamente za to, korak po korak sam sama sa sobom u glavi prelomila da nema čega da se plašim i da iako se onesvestim da će ljudi da mi pomognu i da će to sve da bude okej. Sad možda ideš ući. Naravno, sad mogu sve. Ne, pa mislim, pitam, ne znam, To nam je Trajko Music pričao, on nam je bio pre par epizoda i baš nam je pričao skoro identičnu priču kao ti, da ima taj problem da ima trip da će samo da padne i da umre. Imao je trip da će bukvalno da od stresa, imao je napad panike i bio fazon nećeo da panem i staće mi srce, to je to. I nije mogo i bukvalno u random intervalima sedne negdje, uvati ga stres i nije mogo. I on nije znao šta da ode odatle i krenuo je da zapravo ostaje kod kuće, ne izlazio nigde. Ili bio fazon ako izađem... I par godina mu je to trajalo. I trajalo mu je dugo. I onda mu je jedan prijatelj, njegov poznanik i valjda mentor u nekoj oblasti, rekao, brate, čega splašio? On kaže, imam ozbiljan problem da ću da padem i da umrem. I on mu je rekao, padni i umri. Probaj. I on uzeo i probu na sred kafića, pomerio stolicu, legao na pod i kaže ja čekam. Tako je, to je to suočavanje. I kaže čekam, ono kao blam, ali ne vidim ja blam, brate, ja sam čekam da umrem. I kao jebote, nisam umro. I ustao i par puta mu se još to desilo i shvatio je da to nije zapravo... Ono vežbu, brate, i kao krene ga anksioznost, kao da će da umre, samo baci se na pod i kao ništa. Mislim, teško je, deluje lako, a moraš... Ja bih savjetovala sve ljude koji ne moraju baš da ne piju medikamente i da probaju da na taj način, na to kao što si ti opisao. Meni je to jako dobra tehnika i meni je bilo recimo dosta teže jer sam ja tad već izbacila Lololo. Znači, sve dok se to dešava izlazi Lololo pesma i postaje hit. I ljudi mene već prepoznaju na ulici. I onda je to još veća anksioznost. I onda je to još veća anksioznost jer sam ja u fazonu, ako se ja sad onesvestim... Snimit ćete neko. Neko će da me snimi, neko će da me prepozna, neko će da priča, neće mi pomoći, onda tipa, ako se to desi u autobusu, neko će da me opljačka, neko će... Znaš, svakakvi su tu strahovi bili u glavi, samo zbog tog jednog padanja u nesvest, ali nije ni to samo jedno padanje u nesvest, to je nešto mnogo više bilo i što je moralo da se pobedi i pobedilo se i to je to. Jasno. Ja sam imao možda... Ali ovo možda nećemo ni izbacivati sve, ali nekako sam osjetila sad potrebu da... Ja mislim da je ljudima bitno, mislim, baš ti sećamo što god hoćeš, ali mislim da, znaš, koliko ljudi imaju tako nešto slično i plaše se, nemaju kome da se obrate, neko ih ne razume. Mogu ja da im onda uputim jednu sad poruku tim ljudima. Mislim da je to jako značajno. Baš pre neki dan sam pronašla svoju svesku u koju sam zapisivala sve te situacije koje su mi se tada dešavale. I bilo mi je jako emotivno da sve to pročitam, a sa druge strane sam se sad osjećala u ovoj poziciji toliko jako jer sam ja to sve pobedila. Samo hoću da kažem ljudima koji se bore sa bilo kakvom vrstom anksioznosti da niste sami, da uvek možete da se oslonite na nekoga iz vašeg okruženja i da sve može da se pobedi. Da sve može da se pobedi i da jednostavno samo treba da pričate o tome i da se otvorite. Eto, to je moj apel za sve ljude i to je to. Bravo, ovo je bilo pravilno. Iskreno sad jedno pitanje. Misliš da si već u godinama da budeš majka? Mislim da se približava to.
Kao ne, nije uopšte prozivanje, nego kao stvarno. Opi, vrati se na to. Jako si me podsjetio sad na mog tatu, koji No, izvini, nema pokušam me shvatiš. zove jednom u mesec dana da mi kaže, znaš ti da je tvoja majka u tvojim godinama imala tebe i ti si tad imala 3 godine? Ko ja to mrzim? Koliko ja to mrzim? Ja iskreno to ne mrzim, brad. Mature, ko tebi određuje ko kad treba šta da radi? Ne, a nije to određivanje... Evo, i ulaziš ti u godine, nabijaš nekome stres, pušite kurac, brate, imaću kad bude Ne, nisam ja njoj rekao, ti moraš, nego sam je pitao da li ona misli da je vreme. Ja mislim da dete treba da ima zdrave roditelje, a da bi imalo zdrave roditelje ja treba da nađem partnera koji meni odgovara. Tako je. Dobro. I ja kada nađem partnera koji meni odgovara i sa kojim mogu da se upustim u zreo i zdravo odnos, onda možemo da razmišljamo o tom detetu koje će kasnije zdravo da odrasta. Bravo, hvala ti, najbolji odgovor na Tako svetu. da... Andrej u fazonu, brate, daj dete odmah. Mogu ja nisam sad ja u odmah tom dete i fazonu, da brate. napravim i sve, Yes. ali kao sa kim i da li će to dete da bude srećeno sutra. A godine, ok, žena, postoje neke godine za ženu kad treba da ima dete i sve. O tome ja pričam. To je, ja mislim, dosta identično bitna tema, brate, kao i to što si ti Nije, ali spomenuo. ona ne ulazi u te Da li godine. misliš da je bolje da žena dobije dete sa 28 jer kao sa 29 neće moći da ima dete, a sa čovekom koji je pogrešan i koji će da sutra unesreći to dete, ili da dobije dete sa... 35. Ili da ne dobije uopšte dete koje neće biti nesrećno. Slažem se s tom, 100%. 100%. Ja nemam ni u problem momentu nisam rekao da sutra usvojim dete. Tako je. Ako ja ne budem, ne daj Jako Bože, ti je rekla. ne daj Bože, ne budem mogla da imam decu ili zbog ne znam kakvih okolnosti, ja bih žela da usvojim dete. Ok, ali moja logika nije uopšte ni u jednom momentu bila da ti sad napraviš decu sa bilo kim, niti ja, niti on, nego da na neki način biološki je mnogo bolje za to dete da bude zdravije sutradan i mentalno i odnosno i psihofizički, bukvalno, ako dobiješ to dete kada si ti u svom prime. A to je jedan od desetina je toga što ti pričaš celog elementa. Nije jedna desetina, brate. Jeste, brate, zato što ako si ti nezreo, nisi finansijski stabilan, nemaš dovoljno dobru porodicu, a ti ispoštuju u tom svemu što ti radiš. Ako je taj čovek pogrešan, ako taj čovek ima pogrešne namere, navike, ili vi niste dobar sklop, super je čovek, ali vi niste dobar sklop. Ako ti nisi dobar sklop trenutno u svom životu, džabe onda bura što je to dete super biološki, brate, napravljeno, kada je njen život će biti pakao. Ja znam decu koje mnogo teže podnose razvod od bilo čega. Tako je. Jasno, samo ja mislim da se ta tema osilila na stranu kad ja nađem tog savršenog partnera i da godine prolaze i da se ne radi na tome da nađeš tog savršenog partnera u pravo vreme. To je individualno, brate. Dobro, individualno je, ali ako se ti... I druga tema, ali opet... Ali realno bi... To se pomera, zašto i žene i muškarci sad rade. Ja pričam da je najbolji scenario da ti imaš dete do 30. Moje mišljenje. Najbolji scenario za koga? Za šta? Za to dete. A što ne recimo u 32. Da. Šta se menja? Tako je, u 32. Ako ona nađe pravog muškarca koji je zdrav, prav, sve što treba, sve što njoj treba i ona je sve što njemu treba i to dete bude zdrav, pravo i srećno. Nego sa 30, samo da što mora 30, do 30 mora. Menja se vreme, zato što shvatanje tog deteta i da ti sa tim detetom možda budeš u koraku da te ne pregazi vreme, samo isključivo zavisi od tebe i ni od čega. Menja se iz godine u godinu. Ne menja se. Pogledajte se šta se dešava sa promjenom vremena i s tehnologijom, šta se dešava, šta će tek biti za 5-10 godina. Ali ja znam kako je moj otac. A tvoj otac je jedan od milion. Dobro, ali on se potrudio. Moja majka isto, neko se bavio time. Brate, ako ćeš da se baviš time, bavi se time. Razumiješ to? Ja samo pričam iz perspektive nekoga ko je sin i dete mladih roditelja. Amatori, zašto su se oni našli? Dobro, razumeš? i vidim luksus, brate, u tome da ti provodiš vremena sa svojim ocem kad si mlad. Ali to je isključivo do roditelja. Ako roditelj želi da ide u korak sa vremenom... Ako roditelj želi da ide u korak sa vremenom, da zna kako će da vaspita svoje dete, on će to da radi. Tako je, hvala ti, to sam ja isto rekao. I on... Ako ima 60 godina kad on ima 18 godina, recimo, ako želi da pomogne svom detetu, on će prosto da prati i trendove, i vreme, i sve što njegovo dete radi, i njegovo okruženje, i sve u tom trenutku. 100% se slažem. I da imaš 40, i da imaš 50, i da imaš 30, i da imaš 25, i koliko god. I mislim da vreme ne treba da bude odrednica ni za šta, niti godina. Slažem se isto. Nije sad... Ne slažem se. Moguće da se ja sad tešim, jer kao, možda je meni vreme da imam dete, ali... U odnosu na šta vreme, draga moja? U odnosu na biološko vreme. To se vidi, to više nije isto kao što je nekad bilo. Razumeš, taj faktor se menja. Ali pre će biti da je to što ti pričaš. Znači, aj zamisli realnost, našu celu, postojanje, kulturološku, globalnu, šta god. Zamisli internet, razumeš, 2010. i 2025. Buraz, to je praistorija.
kompjuteri sa ovolikim monitorima. Našao sam prekidan ciglu, telefon, buraz koja je bila najjača, Sony, brate, neki Ericsson, neko jedenje govna. Ovolitski telefon, najnoviji. Brate, ne mogu da ga držim u ruci, ne vidim šta piše. Da ja sad, buraz, kažem, hej, ChatGPT, brate, jel mogu ja, brate, da skočim član bandžija? Ali sad sam sebe demantovao moj argument koji sam dao, brate, da se iz godine u godinu menja sve više i više. Ali samo sekund, ali za 10, slušaj, izvini, za 15 godina se toliko promenilo. Razumeš, da će tvoj, recimo, napravio si dete, evo, nebitno, da sam ja napravio dete lupom 2015. Ok, moj dete ima sad, koliko? 10 godina. Toliko se promenilo da ja mogu da nemam predstavu šta se desilo, moj dete sve to prati. Hoće ti kažem, tu promenu vremena nikad nećeš 100% moći da uvatiš i onda je mnogo bolje da samo se baviš koliko možeš i da se ne ograničavaš vremenskom odrednicom, jer kako god bude, bit će i prilagodit ćeš se ako budeš teo. Jer neko je morao da se prilagodi da postoji punk i da postoji rock i da ti dođe dete sa Cherokee u gajbu. I isto bilo nesvakidašnji kao da uđe da se dere tung sahur. Da uđe nekom roditelju sad, buraz deti da se dere tung sahur. Mislim da bi dobio batine kajšom odmah. Šta pričaš, be ti debilo, man? Razumeš? Znači, to je isto to, Andrija. Mnogo me nervira, zašto ti gledaš to samo iz svog ugla, brate, su ti mladi roditelji. Gledam iz svog ugla i ja to želim. On ima svoj ugao. I on ima svoj ugao i svoj priču. A ti se ne baviš time. I ti gledaš iz svog ugla. Ja se ne bavim time jer ja ne kažem da ću ja to da uradim, brate, do 30. Ti baš govoriš to. Ne, ja govorim da je to najbolji scenario, a ne znači da ću ja da uspem to da uradim. Da, ja to želim, ali da ću ja da uspem. A tako ja priželjkujem to. Ja mislim, ako ti razmišljaš o tome, da će to da se i desi. Slažem se, tu se slažem. A ne mislim da je prekasno. To me nervira kad neko kaže. Nisam ja rekao nijednom momentu da je prekasno, samo sam rekao da što ideš dalje, da je to kasnije. I da je idealan scenarij, znači pričamo o idealnom scenariju, da imaš do 30. bar jedno dete. I za to dete i za tebe, i da ćeš mnogo sa više elana da izvedeš to dete i mnogo lakše. Idealan scenarij da imaš, brate, 2 Ferrari ispred studija. Šta će 6 meseci šta će da promeni sa 30,5 godina ako si ima dete? Zašto imamo tu granicu 30? Ili 31, 32, 33? Ja bih najviše voljela da moje dete odrasta kao što sam ja, da igra žmurke u kraju, razumeš, sa klincima, da ne bude toliko fokusirano na tehnologiju kao što sam ja odrastala, ali prosto ne može, jer nije takvo vreme. Ali što onda ja mogu kao roditelj da uradim? Da kažem, sad ću te nateram da igraš žmurke, jer tako se odrasta, ili da uđem u taj njihov svet i da pokušam naspram tog njihovog sveta da ga vaspitam na najbolji mogući način. Uradit ću ovo drugo, brate. Ne, ti ja razumijem tebe da je idealan, da možda nacrtaš svoj život. Ja nisam rekao da se ja aktivno bavim time da ja želim da napravim dete do 30. godine. Jer naravno da bih to uradio... Nije da se ne baviš, ja ti kažem. Ja da bih to uradio treba nađem tog partnera. Ali, moje mišljenje je da ako razmišljaš da je tako, da je idealan scenarij to iz više razloga, i za to dete, i za zdravlje tog deteta, i za tebe kao roditelja, da bi skapirao bolje to dete. Iskreno ne bih volio da imam dete pre 30. Ja imam 25, ove godine 26, mi je nekako to brzo delo, nekako ta vremenska odredica, mene malo i pritiska, razumeš? Volim ovo, brate, ako nađem osobu kad bude trebalo da se desi, kad ja budem bio dovoljno spreman i ta osoba bude dovoljno spremna, to je to. Ja se slažem, ti razmišljaš, ja znam... Ja sam razmišljam, ako ja dobijem sa 25 dete... Znam, deteta je od tebe. Ne, nego ja ako sa 25 dobijem dete... Odnosa godina tebe i tvog deteta. Da, ali ja do 30. moje dete već ima 5 godina. To sam rekao. Ne, hoću kažem, ja sam najteži period prebrodio u mojim 20-ima. Za to dete. Najteži period. Ja sam bio najveći retard ikad sa svojih 12-15. Ali najteži period da to dete bude zdravo, brate, kad je dete nesposobno da vodi računa samo o sebi. Jeste, da li ti misliš da si sad u poziciji da bi to mogao da radiš? I ti bi rekao svoje ženi, izvini, idem na zrće. Da li sam u poziciji sad? Ne. Da li ću biti za godinu, dve? Verovatno. Da li ću to uraditi? Ne znam. Da li ću naći tog partnera? Nemam pojma. Ti bi samo voleo. Da li bih voleo? Tako je. Mislim da ne treba ti to bude odrednica. Ali ključni period vaspitavanja deteta do 7. godine. Je li tako nešto? Brate, ja mislim da je ključni period sve vreme, brate. Da. Ja mislim da je ključni period sve dok je dete. Ne, nego prema psihologiji... Ali mislim da, ne znam, nemam pojma, ali 7. 8. godine, mislim da je sve bitno, brate. Mislim da je sve bitno. Ja se sjećam određenih stvari koji su mi ostali u glavi, koji se meni moja keva smeje. Razumiješ, meni se moja keva, kako se ti sećaš toga, Boris? Random neku rečanicu koju mi je rekla, neko moje glupo pitanje, koje meni toliko značilo u tom momentu, da sam ja bio u fazonu, ona kao, brate, moguće si ti, ja kao se ne sjećam toga. I moj čovjek, kako se ti sećaš, Boris, toga? To je toliko random bilo. Jedna rečenica kad si imao 6 godina. Ostala mi je urezana cijela slika gdje smo bili, ko je sve bio tu. Detetu sve ostaje urezano. Razumeš? I sad nikad ne znaš šta će da mu znači. Dete sve pamti. Znači, dete apsolutno sve pamti. Svaku svađu,
upravo to, ako ja sad izaberem pogrešnog partnera i svađam se sa njim pred detetom i sve i svašta... A to nije opcija, pogrešan partner nije opcija. Nisam to uopšte pričao i zato to uopšte nije argument. Kako nije? Ti ne možeš da znaš ko je prava osoba. Ali kako ja onda da do 30. godine rodim dete? Ne, naravno, pa dobro. Ja pričam iz svoje perspektive, razumeš, jer ja imam 23 i ja sad imam luksus da pričam o tome da li ću ja šta mogu potencijalno da uradim. Da, ali moraš da paziš i o svojim sagovornicima koji recimo imaju možda malo više godina i koji možda ne mogu da nađu partnera u tom trenutku. Fair, ma možda neće ni ja naći partnera. To smo možda Panjković i ja. Ej, brate, ti si malo starija. A ti ne paziš o nama, razumeš? Ti ne paziš o meni uopšte. Ja sam u godinama devojka. Ne paziš šta pričaš. Stvarno nema smisla to. Porazno smo preterali. Dobro, brate, ako neće pravi decu, ne mora, brate, ono šta je jebate. Ne, kapiram, buraz, ali ima riba, okej, ja se ne zjebamo sad. Imam skoro 30 godina. Dobro, kapiraš ti zato što i ti imaš još malo 30. Pritiskaju je, brate, pritiskaju je, razumeš, sa strane. Ja kapiram da mi si pritisak ženski, brate, kjeve. Kad ćeš ti? Da. Kaže, kad ćeš ako žena? Rekao, mama, brate, ljubite, brate, taj stipu i čuj prije. Ona kaže, dobro, ajde. To meni deda uvek kaže. I Andrija i tebe je pitao moj deda to. Šta? Čim je video. Deda zna znanje, deda pravio decu na vreme. Kad ćemo, moj deda odavde, kad ćeš se ženiš? Mene uvek pita kad ću se ženim. Završi ovo, izvini, šta si htjela da kažeš za svoje dete? Ne, ona je, super je ona ovako lik. Ja sam nju razumeo, ona je samo u fazonu, ne želim da me vremenska odrednica razumeo si je, brate, gazi. Kada ste tu slično godište. Ne, brate, nego ona će kaže, neću da me vreme ograničava, zato što ako, idealno bi bilo, naravno, Andrej, da crtaš neki život, idealno bi bilo da imaš što mlađe dete, to je što manje godina da napraviš dete, da bi bili što bliži godinama. I ja se slažem s tobom, ali je to samo... A ne samo to, uopšte nije ni to samo. Nego je poenta da ti izneseš to dete lakše. Mislim da uopšte nije isto sa 35. Mislim da uopšte nije isto sa 35. Sadašnjost je ista tebi, u tvom postojanju, u tvom mozgu je tebi danas. Dobro, u tvom telu nije. U tvom mozgu jeste, ali u tvom telu nije. Ali možda si zreliji sa 28. Ti, brate, u 35 možda imaš problema, brate, sa kolenom, a sa 25 teže, zato što ti dalje mlado telo. Slažem ti se. Sa 35, brate, se napiješ i 3 dana boluješ od mamurluka, brate, sa 20 realno ne. Kako to ima sa detetom? Pa ima veze, zato što ćeš i to dete, kad imaš problem sa tim detetom i kad trebaš da mu menjaš pelene i da se probudiš i kad imaš malo sna, mnogo biti lakše sa 25 da ga izneseš, da ga vodiš, da ga dižeš, da mu menjaš pelene, da ostaneš budan 75 sati, brate. Imaju i benefiti, ali imaju i loše strane. Jer tvoje telo može da prihvati više sa tim godinama. Slažem se, ali matori, ako ću da rizikujem da mi telo bude skrndeljasto i da se mnogo više mučim oko svog deteta, ali izaberem pravu osobu i da budem zreliji, radije bi se mučio sa 35 nego pogrešio i šatro bi mi bilo lakše i uništio tom životom detetu. Kapiš, faktor kom ti pričaš je toliko mali u odnosu na cijel spektar biti roditelj i porodice. Nije uopšte toliko mali, zato što ja uopšte u ovo jednačinu... Moje pojenta je što ti ovo ne razumiješ što ja govorim. Znači, si kideks koji ne kapira. I to je to. Mora ova jaja malo da šiša sad, ali gledaj sad... Možeš samo OMK, ovaj lagani da OMK. Uopšte u ovoj... Trpaj maja, kidaro glupo, i tebi isto, kidaro malo. Slušaj, u ovoj jednačini uopšte nije, u moje jednačini uopšte nije da ja stavljam pogrešnog partnera. Znači, u ovoj jednačini je da ja pokušam da nađem dobrog partnera do 30 godine. Ali zašto mora do 30? Ali ja ne pričam da je to... Možda sutra. Tako je, pa dobro, tako je, ali ja pričam da bih ja voleo do 30, ja ne možeš danas ubeđuješ da je to bolje ako imaš mlađe dete. Jer što ima drugi faktore koji utiču na mladost. Razumiješ? Zašto je spektar 30 dobar? Mislim je negdje optimum koji je kao... Dobro, muški prime jeste u 30-ima. Ne, nego, znaš zašto je optimum taj? Mislim, kao idealan... Najviše plusa i minuseva kad se izjednači. Što si dovoljno zreo, imaš već neku financijsku stabilnost, kakva god daje, bar iskustvo, životno iskustvo koje ti se dešava, emotivno iskustvo, tad si imao možda neke veze, neke devojke, momke, šta god, i tek u tom momentu imaš dovoljno svega pomalo da uđeš i dovoljno si mlad da uđeš u nešto što se zove novi korak života, što je porodica i dete. Tu sam te čekao. Ali ti sa 23 ne, slušaj, ali tu sam te čekao, samo me slušaj sad. Znači, hear me out, ovo je teorija moja u glavi, znači uopšte ovo nije ništa, nisu faktovi, znači uopšte nema veze sa godinama, nego generalno u bilo kojim godinama da dobiješ dete. Neko nam se vratio, si bolje malo. Ja sam super. Izvini ako sam te uvredio. Ja sam i bila super. Izvini ako sam te uvredio, niste da te uvredim to što imaš skoro 30 godina. Vređao si ti, znaš ti da vređaš na račun godina.
Svako ko ovde dođe. Edita, ako misliš da je ovo tebi upućeno, nije. Jer smo mi skoro sve goste vređali za mnogo godina, tako da... Jeste godište beše? 2002. Fair. Pa dobro, onda imaš vremena da napriš dete do 30. Imam vremena, ali imam i svoje stavove. Hoćeš da mi ispričaš tvoju teoriju? Slušaj, teoriju moju, okej? Izvini. Ali preduslov za ovu teoriju, može? Znači ima ono... Pravila, dobro. Pravila kuće. Znači pravilo je da si ti bar našao okej partnera. Dobro. I da si ti mentalno stabilan. Nemoj da gasiš to, podavimo se ovde. Preznojili smo se, mokri smo skroz. Meni su leđa mokra. Znači da si mentalno dobro, da si radio, da si ono, zdrav, ti psihofizički full i da imaš tog normalnog partnera. Ja mislim da ti kad napraviš dete, čak i da nisi u finansijskoj situaciji dobro, i da nisi, tako je, da ti stvoriš život za koji ćeš da pogineš više nego za svoj život. I da se tebi nekako putevi, ajde da kažemo Bog ili univerzum ili šta god, da ti malo namesti bolje puteve kada ti uradiš takvo delo, a to je da napraviš dete. Ja te razumem. Moje mišljenje. E sad, nemojte da pravite decu, ako mislite da će da vas izvinite, ako mislite da će ti izvući iz problema bilo kakvog, neće da ti promeni život, samo će još više da ukopa ako ti nisi spreman mentalno za to. Ja mislim da to baš individualno, brate, i zavisi. Jer zamisli sad, desi ti se to, a ti si u lošoj situaciji. Pa ti onda manje vidiš to dete sve zbog čega si ti hteo da imaš dete kao mlad, ne možeš, jer moraš da radiš sad više, moraš da se cimaš više, moraš sad da radiš više, samim tim manje vremena daš svom detetu, onda on je već odrasto, a ti si se mučio da radiš. Nisi stigo, imao si neke druge obaveze, završiš fakultet da radiš. Što bi morao ti da tražiš pravu, izvini, zašto bi ti morao da tražiš pravu osobu da napraviš dete? Brate, ima i toga. Ja čak i u to verujem, ali neću uopšte da pričamo o tome. Šta ti misliš, Marina? Ne. Rekao je Vopiš, zašto ne nađeš pravu osobu da bi napravio? Ja mislim da čak i ne postoji ta prava osoba, jer ti misliš da nađeš tu pravu osobu, napraviš decu sa njom i na kraju se ispostavi da nije ta prava osoba. I na kraju se ispostavi da Blaze s tvojim bratom. Naprimjer, i uzme ti polovinu svega što si imao. Ja mislim na ovome sve to što se dešava, što mnogi kažu da je većina, da nije istina. A ja pravimo decu, svi. Ja mislim da treba da promenimo temu, realno. Dobro, evo, završavam temu s ovim. Radite ljudi šta god hoćete, nemojte da uopšte da... Znači, kako god vama odgovara. Ja bih iskreno volao da zavebujem i kad osjetim da neke ključne postulate ima neka devojka koju smatram da će, da neka majka bi trebalo da ima, bar po onome što sam ja iskusio, ako tako ima, možda bi mogao da razmišljam o tome da imamo porodicu zajedno. Ako ima neke postulate koji su meni bitni. Ako nema, možda ima neke druge, možda ja nemam postulate, budem dobar otac u nečim očima, a možda u svojim imam. Samo mislim da je bitno da ljudi probaju da nađu što kompatibilnijeg partnera, da napravi miks i emocija i razuma i da se... Jer oni zajedničkim snagama da to guraju. I ako se desi da su pogrešili, to je moj otac meni rekao. On kaže, ja sam volio tu majku, mi smo bili 19 godina zajedno, bilo mi najče na svetu. I kao, mi smo se dalje razveli. Kao, i to je okej. Mnogo je bolje da se mi razvedemo nego da budemo u toksičnoj vezi da vi to upijate. I ja sam bio srećan. Ja nisam imao problem što su moji roditelji razvedeni. Razumeš? To je ti tad misliš kad si klinac tripuješ. Ja kada odrastam, ja sam bio fazonu. Protiv koga bi mi drago bilo, znam porodice koje su u očajnim situacijama žive zajedno. Katastrofalni uslovi za život dece koji upijaju su tu negativnu energiju. To je bolesno. Kapiraš? Ja hoću ti kažem da tu ne postoji pravo rešenje. Mislim da ako se svako iscima da proba što bolju situaciju za sebe, svoju porodicu da napravi i za svog partnera, da jednostavno je to najviše što može da uradi. Šahmat, a? Evo, slušaj, ako ja imam nešto da kažem vama dvojici. Ja mislim da bi vas dvojica bili super majke. Ma jebem li ti ja mamu u pičku? Ali pazi sad, evo, još, evo, posljednji završamo ovu temu. Kakav bih ja volio moj idealan plan da bude za to? Ali 17. put vraćamo. Ne, uopšte za pravljanje dece, nego šta bih ja volio? Znači, napravim to dete, brate... Ne za pravljanje dece, ali kad napravim dete... Ne konkretno o detetu, nego za moj život. Da ja napravim to dete... On predstavlja decu kao bubu. Na bubu, uzu sam 2 na bubu. Ne, la fufu, druže, stilud. Marina, ajde, živi. Vidi, da napravim dete, da ga odgojim, brate, do 40-45, brate, da ga izvedem na pravi put, da ono ima već tad 17-18, okej? 20. Ti hoćeš da budeš baby tata. Slušaj, i da ja u 45. kažem, sine, ti si adio, brate, ja idem sad da partijem još jača nego u 20. Što to ne možeš da radiš dok ti je dete... Mogu i dok je dete, ali, brate, kad je dete samostalno, kad je dete samostalno, keva, ja, druže... Odeš po mleku i cigare i nemate nigde. Brate, 40 su nove, brate, 35, razumeš? I, brate, pravi muškarčo, brate. Ma i razvedem se, druže, idem pun gas i bica, brate, Tajvan, boli me kurac, brate, vidio? Deca su, ćao, brate, rade svoje, razumeš, lagani su. Ja, brate, idem partijem i slušam Mahrinu, lo, stilute, brate. Što ne na bodiga?
Ok, izvinjam se, menjamo temu, ali vi napišite u komentarima šta vi mislite ko je pobedio ovaj argument. Odnosno, zašto ste vi? I ako imate dete... Ja mislim da sam ja lepo osročio. Mislim da ti nisi normalan. Mislim da Vopi sigurno mu fali nešto u glavi. Brate, gledaj. Ja, iskreno... On je van ove teme. On je 100% je van ove teme. Šta? Što misliš to? Ja sam u temi sam. Pa zato Ja sam baš u ovoj temi. Zapravo, nekako baš mi jako. nisi mi dao taj utisak ozbiljnosti. On jedini ima dete. Da, Stvarno? Koji si ti godište? 99. Što nisi čekao 30? Ispričaj kako si napravio dete, s kim? Hajde, ispričaj, nemoj te sramota. Ispusti nogu. Brate, kupio sam jeftine kondome, iskreno. Jesi dalje zajedno s tom devojkom? Ne. Kakav ti je sad ljubavni status? Čim razmišlja La ovoliko gente quiere preguntar eso, pero yo no quiero hablar de eso porque si tú me entiendes por qué yo no quiero hablar de esas cosas. Će biti, recimo, je Lori Entonces está bien, pero si tú no entiendes, entonces no tienes que entender. Objasni. Znao sam. Para me stase ta de sono ja. Dobro, ti tek uči španski, okej, nisam. Čeče ti mi rekao da Marina trola je ovdje. Estás bien, pero yo no te entiendo. Ok. Esto no es español. Jel trola je? Stvarno priča. No way, bro. Ovo riba nije normalno. Znaš još neki jezik? Sì, un po' italiano, perché ho avuto un ragazzo da Italia. Io sono Andrea, come stai? Io vado a scuola di Belgrado. A te che sei l'unica al mismo, l'unica ragione. A te che sei l'unica al mondo, l'unica ragione. Reci. Per arrivare fino al fondo, ad ogni mio respiro. Porco Dio! Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole, senza che tu mi dica niente, tutto si fa chiaro. Znaš još neki jezik? Duolingo Premium Membership. Türkçe konuşuyorum biraz. Turşu. Evet. Ay ya druže. Ama ben mutlu değilim. Çünkü ben istiyorum daha Ljudi, Türkçe. pokvarili smo je, brate, nije... Oko neka Rick and Morty epizoda, riba kreće da gliče i menja jezike. On ima zapravo čip u AI, brate. Kažem, ona riba sigurno AI. Ovo nema šanse da je prava osoba. Pogledaj pogled. Ona sad u glavi je, haha, smeji se, algoritam. Delo je kao treba bude smiješno, ona kao, haha. A isprogramirali su je, ali Samo ne... kad stane, gledaj kad stane samo. Ne, jesam ja AI. Ali neko je... Jesam ja AI. A neko je stec njen, brate, malo stavio više humor, sjebo se, brate. Evo viš kako se smeje. Jesam ja stvarno AI. Viš, ovo bi samo AI pitao. Zato što ako nisi AI, rećeš nisam AI. Nisam AI. Mnogo mi je zanimljiv odnos koji imaš sa Henijem, neću mnogo da dubijem tu temu. Samo kako si ti uspela da prebrodiš da sve te emocije koje si imala s njim na kraju zapravo ono, skroz nekako... Yo no quiero hablar de Henny Bebo. Heni bebo! Heni bebo! Bebo na španskom znači pijem. Nađi me sa Henijem u ruci. Nađi me sa bebom u ruci. Ne pre 30. Sviđa mi se da on ima kao dete i da se ovo povezalo da on drži bebu u ruci. Ovo je dobro. Sine, Ali Znači, jedan fun fact, ona je starija od Todora Đaherović. koju prvu stvar? Molim? Alo, imam jako dobro pitanje. i isto godište kao Teja Tejrović. Stvarno? Što ti to toliko čudno? Ti deluješ Teja mnogo Tejrović. mlađe. Delaš mnogo mlađe, odnosno da Teja Tejrović, stvarno. A ti kad radiš sad muziku sa Henijem, je to kao samo striktan poslovni odnos? Zato što sam vidio u nekom intervjuju se rekla kao upoznala si moju devojku i to, mislim kao... Ti to čudno? Ne radim muziku sa njim, trenutno. A dobro, radila si pesmu. Plavu zvezdu, da. Da. Pa dobro, na to mislim. Nije mi čudno. Iako je mnogima bilo čudno to u tom trenutku, to je bio isključivo kolegijalan odnos i zapravo smo samo odradili fit, kao što bih odradila fit sa bilo kojim muškim izvođačem sa scene.
Ja ne mogu da zamislim da sa bivšom devojkom imam kolegijalan odnos. Nikad. Pa zato što ne gledaš to kroz posao, ne gledaš to tim očima. Da. Verovatno i dalje imaš emocije prema njoj, ali ja nemam i dalje emocije prema bivšim Bam! Omo, Je li dalje voliš bivšu? Pa ne, baš. Oh, takes a big sip, brat. Takes big sip. Ne, stvarno sad. Vraćamo Znajući se na vas početak. dvoje, znajući vas oboje, brate, iskreno svaka čast što ste uspeli, brate, da ostvarite taj kolegijalan odnos. Zato što smo mi razvili odnos pun poštovanja. Vi Na ste bre kraju. španska serija, šta Na kraju. pričaš? Bili ste španska Špansko serija. selo. Ono ste sapunica. Špansko selo smo bili. Ali ne, ja stvarno kažem, ja njega gotivim i poštujem i tu je kraj. Ne znam što me ljudi i dalje pitaju za njega, mene to mnogo me smara. Dobro, nećemo više. Nemoj, molim te. Ajde dalje, molim. A ovaj Ajmo da pričamo kad smo bili smo na 2 putovanja u mjesec dana zajedno. I bilo nam jako dobro. Bili smo na Red Bull i Ibiza Royalu. To je bilo jako dobro. Jako dobro. Meni je to kao da je bilo pre godinu i Ja po dana. moram da ispričam šta se desilo Vajvaju i meni. Znači, Odnosno, šta se tebi desilo? Ok, Vaj Ja sam ljudima gdje smo bili uopšte, šta se desilo? Mi smo bili na Ibici, na Red Bull takmičenju. Ajde, ti objasni gde smo bili, ja ću da objasnim šta se desilo. Bili smo na trci sa preprekama, u suštini partneri su muško-ženski i treba da trče kroz tu tvrđavu sa brojnim nekim preprekama koji su raznih formata, penjanje, skakanja u vodi, levo, desno, šta god. Meri vam se vreme i dolazi 50 različitih država i mnogo timova i različitih država i svi se međusobno takmiče i partije usput na Ibici. Imamo prepreke, ali moramo da trčimo non stop uzbrdo. Sve vreme uzbrdo. Da, i morate da skapirate da je, si rekao da je u tvrđavi? U tvrđavi, Da da. stignemo do te to je tvrđave, da. tvrđava koja se nalazi na Ibici i bukvalno je toliko uzbrdo sve vreme, zapravo Bukvalno cijela 45 traka je stepeni, uzbrdo. jedeš mu sve. Jer, I moraš da trčiš penješ da bi se. što pre završio sve taskove koje si imao. Tako je. A zato moraš da trčiš, a ne kao... Možeš ti da hodaš, ali bit ćeš najsporiji, kao što smo Vaj i ja bili. Ali ta priča ima svoju pozadinu, mogu da kažem. Od 180 timova, samo da vam kažem, znači, od 180 timova. Od pola sveta, od 52 države. Prvo da kažem šta je bio njegov cilj. Njegov cilj je bio da budemo prvi. Od 180 timova. Samo da vam kažem. A mi smo bili 178, a 2 je diskvalifikovano. Jesi to rekla sa ponosom, jesi srećan sad, a? A ti je super. Samo da vam kažem, da vi razumete. 52 države, ok? Minimum po 2-3... Bilo je 400 timova je bilo. Ok, vi morate shvatiti koliko je to mnogo ljudi. Od 400 timova Nije puta 400 dvoje. timova, ne, 180. 180 timova. Mi smo 178 bili. Ne, izvini. 2 diskvalifikovano. Skoro 400 ljudi je bilo. Jel tako, puta dvoje, 200 ljudi, puta... 340. Ali su bili ljudi iz Red Bullovih kampova koji su bili tu. Iz organizacije. Mnogo ljudi je bilo tu. Da, Okay? sve Mnogo ljudi, oko svi su 300 došli da godina. njihove ekipe budu najbolje, da odore te trke. Bili su ljudi koji su bili ozbiljni sportisti. Bili su par nekih američkih ekipa koji treniraju s ovim Bradley Bili su Martinom. Belci, bili su Crnci, bili su Azijati, bili su sve Telanđani, bilo, znači- bila je Mahrina iz Ivanjice, bio je Vaj iz Smedereva, bila je Amna iz Bijeljine. Jeste. I, da, iz Bijeljine i bio je on sa Vračari Dorčeva. I bilo nam je sjajno. Buraz, i oni su uspeli. Ti U odnosu, Vračara? da, ne, iz Dorčeva sam odrastao, sam išao sa njim Vračarom. Od svih država koji su bili, njih dvoje su bili apsolutno posljednji. Vi ste morali toliko, a bilo je par ljudi koji su stvarno bili A retardirani. dobro, ali vidi. ima razlog. Ali realno su zbog mene bili. Bili smo realno posljednji zbog mene. Hvala ti mnogo što si džentlmen, ali ja ću da kažem pravi razlog. Ja ne mogu da trčim. Ja sve mogu da uradim. I radim treninge snage u teretani sve, ali ne mogu da trčim jer imam problem sa stomakom. I kad god trčim, imam ogromne bolove u stomaku i Vaj i ja smo stigli do vrha tvrđave gde je on rekao svaka čast, gde su ovi momci bili u fazonu nice job guys, ovo ono. I mi smo sedeli tu i ja sam rekla thank you, znači seli smo tu i posle jedno 15 minuta Vaj kaže ćemo da nastavimo. Ja kažem šta da nastavimo, kaže pa sad idemo dole, ide nam vreme i dalje. I ja sam bila u fazonu što mi nisi rekao to odmah, kaže pa mislio sam da ti je loše.
I mi smo tu izgubili 10 minuta. A mi da tu nismo izgubili 15 minuta. Mi bismo možda bili i prvi. Čega bre prvi? Ma laže bre, pusti je da laže bre, šta laže bre? Ne lažem. Slušaj, možda bismo bili i prvi. Šta lažeš bre ti? Ženo bre, znaš ti šta bi uradila? Znači, na prvu prepreku smo prešli, ona je rekla, vaj, ja ne mogu više. Nije. I ja sam, brate, nju gurao, bukvalno. Gurao sam je, ajmo Marina, ko imamo snimke. Ošišat ću te. Nije tačno. A sam Miki na Gabini. Nije tačno, brate, ja sam sve prepreke prešla dobro, sve Monkey Bar. Onaj, kako se zove? Ma šta Monkey Bar, bre, ljubite, brat. Bukvalno si, brate, posle one prve uzbrdice ti si rekla, vaj, mene boli, ja ne mogu. Ali gledaj, znaš šta sam ja uradio? Ja sam te motivisao, ali nije, ja sam te motivisao i rekao sam, Mahrina, ti to možeš. I ti si uspela da izgledaš do kraja. Hvala ti na podršci, ali ne hvala ti na lažima koje sada izgovaraš. Ljudi, znate šta je bio problem? Da smo mi popeli jedan Red Bull, bili bi prvi i dobili bi krila. Ali pošto nismo popeli, mi smo onda bili posljednji. Ali slušaj sad, hvala Red Bullu na pomoći da budemo bar 178. Vidi, da nije bilo Red ja sam skapirao jednu stvar. Sigurno smo bili čak i diskvalifikovani. Nije, vidi, ja sam razmišljao šta je zapravo sve najbitnije tu. Ja mislim da je zapravo najbitnije bilo druženje i prijateljstvo. I učestvovanje. Tako je. Ja mislim da ti tako, je bitno da učestiš... Uvijek neko je posljednji kaže najbitnije učestvovati. A što to nije Panjković rekao najbitnije učestvovati? Što ti moraš da kažeš? Ko je bio posljednji, ko je bio prvi? Koga boli kurac ko je bio? Ti treba da se ponosiš što si bio posljednji. Slušaj bre, ti nemoj sad ja da odem tamo i da kažem ja ću sad da se prijavim na DJ show i da pevam tamo. Najfair sport je u Nemačkoj kad gurnu onaj siri pijani ljudi koji su se napili od piva, idu i trče za time i padaju. I ko prvi stigne jebik. Ne, slušaj, ne, ali sad bez banci, ne, realno, ni ja ni ti nismo bili u kondiciji. Mislim da... Nije nego došlo do nesporazuma, vaj, pa nisi mi gore rekao da treba da silazimo sad dole. Trebalo je da mi kažeš to. Ja sam gore sedala 15 minuta. Ti si nju pustio kao odmoriti 10 minuta. A mi smo sve završili za 23 minuta minus 15 jednako... Mi smo sve za 4 minuta završili. 5 plus 3 i plus 2. Za 9 minuta minus 3. Što ste vi za 9 minuta? Za 8 minuta. Mi smo za 6,5 minuta sve završili. Kada za 23 minuta oduzmeš ono gore, onu pauzu 15 minuta i dodaš... Ostaje ti 11 minuta. Ostaje 7. I minus onih 6. Mi bismo bukvalno za 6 minuta, a prvo mesto je za 7 minuta, mi bismo za 6. Mi bismo bili prvi. A čekaj, ako je drugo mesto bilo za 14 minuta od prve one stanice, onda znači da smo mi završili za 6,5 minuta prvi obstacle i završili smo na kraju za 14 minuta minus 20. Da, ali gore smo bili 15, koji kad su se podelili na 5, zato što dok smo čekali gore i posle kad smo krenuli da silazimo, svi ti momenti pripreme plus 3, znači za 7 minuta smo mi sve to završili. Ali, kad se oduzne onaj 1 minut u početka, za 6 minuta... 24, 5, 7, 10, a ti ništa. Za 6 minuta mi smo mi sve zaboravila si onaj završili. 30 sekundi niz onaj tobogan sa vodom. Okay, a da smo išli uzbrdo uz tobogan, to bi bilo 40 sekundi. Minus od 60 kad uzmeš 24, to je 36, za 6 minuta i 36 sekundi mi bismo bili prvi. Bravo. Vidim ovako, pošto to nije desilo... Gle, iskreno, nemoj da se ljutiš, ali brate, koga boli kurac koji je bio u sredini? Znači, ljudi gledaju ko je bio prvi i posljednji, brate. Znači, meni je iskreno više... Znaš da su mu, svi su mu aplaudirali. Meni je više on brand bio da budemo posljednji. Bravo. Razumeš? Ne znam, mene je bilo sramota. Mene je bilo baš gaz da ste posljednji. Ma je to već veći gas nego mi kad smo se istimali. Trebao si da je uhvatiš i da je nosiš i da trčiš. Kakav si ti to muškarac? Razočarao ali se. on imao kondicije da me nosi. Ali dava mi je moralnu podršku sve vreme. Izvodit ću snimke iz Red Bulla sa onog GoPro, pošto smo imali ovako ovdje. To je način, pa ćemo da vidimo što se desilo. Znaš što se desilo? Marina ne može da trči u jednom momentu. I ja, brate, stižem gore i ona ide polako i sad tu boli je stomak kada popije malo vode iz kulira. I ja krenem da pričam viceve tu sa ovima koji staju između svakog kao... Ti si pričao viceve dok je nama teklo vreme. Dok je nama teklo vreme koje je uticalo na to da mi izgubimo. I ti si stao i ispričao si... Čekaj, on se zaustavio. Čekaj, on se zaustavio i ispričao vic. U sve trke. Ne, pričao je viceve, da je ispričao jedan vic, bilo bi top. Pričao je viceve. Kako bi je volao vidim snimak s te GoPro kamere sad kad ovo čujem? A ne mogu setim koji sam više vic ispričao. Andrej, u fazoru, da li ste znali da pande... Ne, pričao si nekoliko viceva i to je trajalo jedno 16-17 minuta. Dobro, brate, vidi, realno raspali ste se na onom terenu, a ja smo pokidali iskreno, a niste pokidali, bili ste 150 neki.
Tako. Nije, bili smo negde pri sredini. 160 neki ste bili. Ne, Ljudi, ja da vam kažem bili ste 100 recimo. Brate, ja da Nisu vam bili kažem. 100, bili su 130 i neki. Sećam se, imam... Svaki put promena. Ljubio vas, brat. Fotografsko Mi smo pamćenje, bili, to 130 su neki su, profesionalci. 140 Ja nisam neki. potrčao 5 godina, okej? Nije ni Amna. Druže, vi ste bili posljednji. Zato ste Ti bili čulica. 20 mesta iznad nas. Ti A čulica. da smo mi, Između vas i nas, da smo, minutaža. da njegovi Tipa, vicevi su trajali onoliko minuta. za koliko ste vi stigli. Tipa 60, pa da njegovi vici traje pola čuke su trajali. Njegovi vice, da on nije pričao viceve, ti i Javna biste bili, razumeš, tu A negde. znaš što sam ja skapirao? Kako ste vi prošli zapravo na onom preliminarnom takmičenju? Pošto je bio jedan deo kad se na plaži meri prvo početno vreme, kao za Formulu 1, i onda da bi se znalo koji redosledom će ko ići, vi ste bili posle nas. Brate, meni je za malo ispalo rame na Sećam na se. tom prvom, brate, i onda ja nisam ni radio Monkey Bars i zato smo mi tu dobili plus 2 minuta. Imao je ozbiljnu povredu, tu nam je otišlo jedno 40 minuta. Sve ukupno 300 minuta smo išli. sveukupne 300 godina. Da, ali znaš što se meni mnogo svidjelo tamo? Hotel je bio bomba. Hard Rock Hotel je bio baš dobar. Da. I žurke su bile jako dobre. Predobre su. I nisu bile one tipične Baš Ibiza nisu. žurke kao komerc, nego su sve bili stranci i taj neki vibe je bio. Bilo je mnogo dobro. Meni je Zašto- bilo vibe i mi smo svi igrali, nekako smo se onda napravili u krug i onda I sam onaj ja bacio breakdance, breakdance. ma sve Ali je mogu- bilo. ali dobro. objasniti I bio si ljudima. jako dobar. Inače, ljudi, znate kako Vajvo je breakdance? ozbiljna igra, Buraz. Vajvo je Ljudi, ozbiljna ja igra. breakdanceom lomim taj plesni podijum. Ja sam ostala bez teksta, iskreno. Baš je bilo dobro. Baš Ali je mnogo je bilo zanimljivo jer ste provalili prvo večer, nismo bili u klubu, nego je, mnogo hotela tamo ima veliki prazan podijum gdje dignu binu. I tu je bila žurka. Nama je u hotelu bila žurka. Mi nismo išli u klub. Tek smo drugo večer otišli u klub. Tu gdje smo bili, to je bilo u hotelu. Mislim da su Ne, ovi drugo ljudi- večer smo završavali ko je stigao gde. Ne da, znam gde ste vi ne, završili, mislim, ja vas treće nisam večer. videla. Ja Ne znam, mislim da prvo. ne znam šta ste radili, ali ja vas nisam videla drugo večer. Ko šta je bilo Ja sam bila drugo večer sa Smo se Amnom. ljubili ti i ja. Au. Ja sam bila sa Amnom, ali vas nisam videla. Ja Kako vas ti nisam se videla jebati, cijelo drugo večer, pa tebra backshots bio malo u A sobi. treće večer ste već bili tu. Ne, a prvo večer je bilo mnogo dobro. Zato što su sve ekipe se skupili napolju, krenula strana Pa mi muzika nismo razna. ni išli, brate, oni i ja nismo ni išli, se takmiču, samo nismo mogli se predstaviti ljubimo. da se ljubimo. Pa da. Da, ne, baš A imali ste i džakuzi u sobama. Vi niste imali? Imala sam. Ja nisam imao džakuzi u sobi, ja sam imao pogled na žurku i onda sam privodio, Koga si privodio? pa ni jednu devojku nisam privao zapravo, ali zamišljao sam da jesam. Ali meni je bilo ekstra zato što je bilo napolju Jaguzi. slušaj ovo, znaš kako je cool bilo? Skupili su se razni ljudi iz različitih država i ne može se raditi podcast, brat, majke. Slušam te ja. On je normalan, Slušaj brate. te ja. Znaš šta sam ja skapirao na tom putovanju? Ja i Što mi boli me kurac? ti i ja smo Žurka se je bila tu- jako dobra i brate, ne izvinjam se što te prekidam. Ne, nema veze, nema veze. Ali žurka je bila toliko dobra zato što je bilo mnogo ljudi. Znaš kako je čudan trip u početku. Se sjećaš Plače koliko je bilo dobro, ona bukvalno na sećanja koliko je bilo dobro, brate. Vi ste Ajde smo da plaću pucali nego što mi je morfin, sigurno teba. izašla vena. Kenjera, imaš tu Kenjeru, onu najveću, brate. Ajde, prestani, brate. Ima je i Angelina Jolie, brate. Ajde, ta je najlepša. Ali ti nemaš Brad Pitt. Brate, Nije ona više, ali nema veze. ste pravili koliko je u jednom momentu lako, a ne može. Jel nemam Brad Pitt? A možda pogledaš u ovu kameru da bi ti se videla. Neću to da radim. Jeste provalili kako je na žurci bilo do jaja, pogotovo ono prvo veče, zato što u početku je bilo baš razlike među ljudi. Ovi skandinavci i hladni ljudi su bili sa strane, onda su Meksikanci i Španci otvorili, brate, krug, pa ste igrali svi. Dobro. I kako je Da, i krug onda bio smo se širok u svi početku. nekako zbližili. Onda ali- se nekako sužavao krug. Ali bio ogroman u početku. Ja sam A tad da, kasnije sam a bio u onda se sobi. suzio. Kad gledam tvoj snimak, brate, ljudi se uplašili. Znaš, kako se posle kad su se napili, svi su se skupili. I kad su Jeste. vidjeli da Vaj igra, svi su se sklonili. Jer nisu smeli, brate, da ali priđu ovoj zdaji. stvarno je bio dobar breakdance. Hvala Te ti. ljudi su uletali I random. tvoj, mislim na ove ostala, ali i tvoj. Znaš šta je meni ostalo u sećanju, sad bez jebanci, znam da ono kao sad će bude ovaj debeli retard, ali kao... BD. Onaj zid ceo sa krofnama, brate. Koji To je zid bilo- sa krofnom? Kad je, znači, prva noć, brate, kad Pre smo se, žurke. pre žurke, Klopa je bila bila napolju, klopa u žurci. napolju. Ja nisam to dijela. Pa ne znam šta si radila. Ne, ja sam jela pre vas.
To prvo veče. A ne u hotelu, znači napolju ono što je bilo. Napolju, kada je bilo to napolju žurka. Ne, nebitno. Krofne. Da, zidu ovako. ovako na zidu, veliki zid. Anna, ja smo krale krofnice i nosile u sobu. Što kradeš? Bilo je džabe, to Nije je... nam bilo dosta ono To što je smo švedski pojele. sto, kao možda mrežeš kako hoćeš. Da, bukvalno smo stavile u šolju A čak krofnice. imam pitanje, a kad si ukrala moje neke srce, to nikom kolačiće. ništa. Au, brate. Evo, Koji podcast je previše prekidanja, jel vi imate isto tako? Jel ovo radi svim gostima u Ne, lik je nije normalno. podcastu? Danas baš nije normalno. Znači ono si ga inficirala s ovom nekom tom energijom, lik je najgori ikad. Skoro kao Branko. Meni je baš dobar. Ne, super je, nego gledalci će da imaju epi napad. Ne, neće, ovo će pravi gledalci da skapiraju. Ajde, napravimo challenge da napravim facu. Milu facu i cringe facu. Ajde napravi, pošto Ali možeš da gledaš ovo krupno. ti si poznata Ovde. po tome, U krupno, da. ti si poznata po tome da imaš ili jako veselo ili jako onako strašno lice, onako malo zlikovačko lice, a nam pokaže jedno milo lice, jedno kao zajebana sam lice. Viš ovo, brate. Zlikovačko lice. Viš ovo. Ovo je taj pogled. I zamisli liko i baci foru i riba uradi ovo. Buraz, idem, brate, hvala, izvini što ti smaram. Ajde, napravi jednom... tako lako da Napravi odustane, jednom nek ide. zlikovačko lice. Zlikovačko. To kolje. A kako misliš zlikovačko? Kao... Ja sam zla i opljačkat ću banku. ja sam zla i opljačkat ću banku. Zamisli ovako te pogleda, Buraz. Ovo je pogled za Kevu. Keva kad ti baci ovaj pogled, pa ti si ga ugasio. znači da ideš u WC na šamaranje, Buras. Vezivanje za radijator sun, brad. Znači što god da kažeš, ja ne smem da promenim facu. Ajde, može, ajde. Sedi pop u kladionici ispred aparata. I ulazi drugi čovjek u kladionicu i on mu kaže: Pope, pomaže Bog. I Pop: Ma, kurac pomaže, kurac! Samo ne slušaj, rekla vam je na početku. Bukvalno ne slušate ništa za priču. Iskreno, osjetio sam onako malo znoj niz leđa sad, brate, kad sam me pogledala, brate, tako ozbiljno. A ljudi, vi ste me nautripoli da sam ja... Okrenula se na AI, 360. brate. Ja ću dadi izaći sa novim Ja saznanjima zamišljam da stoji Marinu da kad sam neko ja baci AI. tako foru, i ona sam uzme okvira. Dobro, imamo baš dosta reels Okrene materijala, celu glavu brate. sa Ovo je Ali neće endless. smeti posle ove emisije niko više da mi priđe. Ne. Jer će Ajde, misliti... kako bi ti meni prišla? Ajde ovako, ajde da probajemo tu barijeru. Kako bi ti prišla meni? Naprimjer, evo, ja sad... Ajde, J Show, ti i ja se prvi put upoznajemo. Sviđaš. I ono, ti si takmičar, ja sam vojitelj, znači hijerarhija je malo veća. Ja sam onako, imam poziciju, onako, možda i mogu da utičem da prođeš u top 12. Možda. Ti misliš da mogu, ja realno ne mogu. Kako bi ti prišla da mi kažeš da sam ja cool i lep? Da tebi podignem samopouzdanje ili da nešto Ne, hoćeš postignem? da si ti ja nešto... Da ga malo muvaš i to. Da me muvaš. Pa ne bi te muvala mlaci za mene previše. To je to, uspela si, super. Baci mi fora, ali neće, baš bi bilo... Mlaci previše. Ne smijem. Ali, ne, stvarno, kao, šta bi rekao? Ne, ajde. Sviđa ti se Andrija, brate, sedite isto na društvu, u klubu ste i to on je pored tebe i ti kao ćeš mu baciš foru. Sviđa ti se, privlačan ti je i cool ti je lik i harizmatičan je, šta radiš? Ja možeš da budeš malo blaži kad smo zajedno na bini i kad me pitaš kakvi su mi utisci posle nastupa, jer tad imam baš veliku tremu. Ako bi mogao da povedeš računa i samo da... Ili da me prosto uhvatiš za ruku, bilo bi mi lakše. Aha, ovo je scenarij i dalje, ajde show, jel da? Da te uhvatim za ruku da ti bude lakše. A dok se držimo za ruke, da li idu svi prstići ovako? Ili ide ovaj? Prijateljski. Ovaj? Da, Misliš da su svi prstići previše intimni? tako je. Brate, sam sebi ugasio, riba te muva i ti se vratio se u friend zone, razumiješ? Imao si šansu, riba bukvalno rekla, ja te uhvatim za ruku i ti kao, a da stavimo prstiće ovako, ili da ćemo da se uhvatimo ovako, naravno će riba ti kaže, debilu, Ali pali. nisam ja ta riba, ja sam to pričala kad bi bilo, šta bi bilo. A što je najgore, brate, ja mislim da nju u stvarnom životu, sada izlazimo iz scenarija, u stvarnom životu, brate, ja mislim da neke skroz nelogične stvari Ja isto mislim. nju kupe. Kako misliš? Pa, mislim, ne nelogične, nego neke skroz neke
uhvatiš se kod muškarca za neke stvari koje možda nisu što bi se sve devojke uhvatile, razumeš? Dajem na humor, na primjer. To je dobra stvar, zato što kad raskinem znam da neće tako lako naći devojku. Da? A što se smeti, ja stvarno to mislim, brate. Mislim, na primjer, lupam, momak je zgodan, sad svi bi rekli, momak je zgodan i kao, eto, bit ću s njim zato što je zgodan. A ti si u fazonu, brate, realno momak je dao neko zanimljivo mišljenje na ovu temu. I mislim da te to više kupi, da te, na primjer, intelekt više kupi nego što te kupi te neke obične stvari. Mene svakako intelekt više kupi kod momka. Ne postoji taj fizički izgled koji može da ono bude brutalan. Ako nema intelekta, on mene ne može da privuče. Isto kao što ne mogu da uspostavim bilo kakvu konekciju, da li fizičku, da li psihičku, ako mi se ne dopada njegov intelekt i to je to. A teo bi da dodaknem, ajde J Show, neću da te bockam niti bilo šta, ja lično sam te tad baš zgotivio i mislim da sam te tad najviše upoznao u toj emisiji, ali mislim da si imala nekako, bila si jako iskrena u tom showu, znači išla si srcem i mislim da si možda neke stvari uradila pogrešno, neke korake, ali mislim da je na kraju sve što si zapravo uradila ispalo dobro. Mislim da to što si bila drugo mesto u IDJ showu da je mnogo bolje čak nego prvo, zato što kada si prvo mesto mnogo očekuju od tebe, a kada si drugo mesto jako si blizu prvog i svi zapamte da si bila drugo mesto i dobiješ veliki publicitet, a ne očekuju. A ti si zapravo pokazala I više nego što očekuju. Ja sam kroz sve išla srcem što se tiče IDJ showa. Postojali su naravno tu momenti gde sam ja shvatila da ne idu svi srcem i da ti ne žele svi dobro, iako te osobe koje su sad, da li su to moje kolege iz tog showa, a jesu, da li su ti želele dobro ili ne i šta su oni tebi radili iza leđa, ja nikad njima to nisam rekla, da znam. Nikad nisam rekla, znam šta si mi uradio ili šta si pričao, a super sam sa njima. Znaš, postoji takve osobe. A zašto sam super sa njima? Zato što ja sa njima nemam dubok odnos i... Tako je, ti znaš zašto si tu. Ne, ja ne pričam njima ništa o sebi, a imamo super kolegijalan odnos i... Poštujete se. Poštujemo se i gotivimo čak i da blejimo zajedno i to je cool. Tako je, a to hoću da ti kažem. Ti znaš zašto si bila u show. I ti si tu došla da bi napravila karijeru. Tako ne znači da si fake što ti provodiš vreme s nekim ljudima samo na dovoljnoj dubini. Ja samo uzimam u tom trenutku ono što meni treba i dajem u toj osobi u tom trenutku ono što njoj treba. A na stranu ostavljamo sve ono što se dešava iza kulisa. To je jako zrelo, ali tu se vidi zrelost, razumeš? Tu se vidi da si bila jedna od najstarijih u showu. Dobro, neko bi rekao podmuklost, neko bi rekao zrelost, ali zapravo... Što podmuklost, baš ne. Ti si tu i vrlo profesionalno si se, brate, postavila prema svemu tome i to što se možda... Ne, podmuklost možda i sa druge strane, ne samo moje, jer ja nikom nažao, znam tačno da nikom nažao ništa nisam učinila, ali znam osobe koje jesu meni, ali nikad im to nisam rekla. I neću im ni reći. Nema potrebe, nemojte dovoljno dubok odnos da bi morali da raspravljate o tim stvarima. Površinski ste, znate, ali to je i nebitno. To je i nebitno. Znači, upravo ono što sam rekla, mi dobijamo jedno od drugog ono što nam treba, to jest jedno od druge ono što nam treba i to je to. Tako je, zato se ti ovde desi, a realno većina ljudi iz te prve sezone ništa nisu uradili. O tome uopšte neću da pričam, zato što neću da podcenjujem ničiju šansu. Naravno, nema pravila, možda za 2 godine da se... Svako od njih iz prve sezone ima šansu da bude i mnogo iznad mene i samo možda nije se desio trenutak da iskoristi ili nije njegov trenutak životni, ali svako ima svoj put. Fair. Hvala ti Bože što si bila, hvala ti lepim rečima, baš nam je bilo lepo. Hvala vama na prelepoj energiji koju ste stvorili i u koju sam se ja priključila. Meni je ova energija bila sjajna danas u tom i mislim da je... Baš je bilo realno, baš je bilo iskreno. Bilo je jako iskreno, bilo je jako velikih amplituda sa emocijama, kako da ti kažem. Iskreno hvala ti što si se otvorila. Nema na čemu. Hvala vama što ste me pozvali. Stvarno, Voškast je možda i najbolji podcast i baš mi je drago da sam deo tog projekta. Ček samo da te platim za ovo, hvala. Znaš kao? Što možda? Ok, jak pogled, sve vam je jasno, ko ne subscribe-uje, pogledat će vas Marina ovako. Da, i mi brzo subscribe! Mi uvek na kraju kažemo neku motivacijonu poruku našem gledalcu. Imala je to već. Ali dobro, imala je više ono za anksioznost i to možda... To je do jaja. Hoću da kažem da ljudi kad god mogu... Pošto sam ja u posljednje vreme jako slaba na pse, lutalice i generalno na sve pse.
da kad god mogu da pomognu nekom psu ili ako ne mogu da ga udome, da mu bar kupe neku hranu ili da na bilo koji drugi način pomognu bilo kom psu, zato što su to iskrene duše koje mnogo ulepšavaju naše živote. Eto, to je to. Ovo je bila epizoda s Marinom. Zezanje, brzo subscribe, jer zašto? 69. Ma sve već znate, druže, subscribe-ujte to dugme svake nedelje u 2. Ide zezanje! Bukvalno bacite nuklearnu bombu na to subscribe dugme, molim vas, izvršite ozbiljan kriminal nad tim dugmetom. Zašto? Kriminal! Zato što, brate, ako uradiš to, osjećaš i moći ćeš da gledaš epizode poput ovi i naučit ćeš nešto pametno. Molim te, subscribe. A mikrofon u vas i oni. Aj, čao, ne vas te. Molim vas, subscribe.